Prvo naučite u zatvoru da jeste za taj svet ili niste. Znači, dešava se često da je strah od izlaska iz zatvora veći nego strah pri ulasku u zatvor. Kad god dođem kući i majka kaže traži te policija, želo si sve i odmah, znači ono... Preko njih stiže paket drugim licima koji imaju koga da šalju. To nije dozvoljeno. Tako da i onda je krenulo iz jednog krivičnog dela u drugi, iz jedne tuče u drugu tuče. Da krećemo u štrajk, idemo koji štrajk, idemo u šivenje usta. Čovjek nije podnosio, nije mogao da podnese robiju, on je plakao tamo, on je... Mi su pričali sa njim, znači ono, čovjek koji je imao 140 kilograma. Sveti vladika Nikolaj Veranimirović je u koncentracionom logoru Dahau bodrio i razgovarao i tešio i sam bio zatvoren i osuđen i pomagao onima kojima je pomoć bila potrebna. To je vrlo bitno, da će da izgledate lepo, da kad vas vide napolje ne kaže vidi ubio ga zatvor. Zovem se Ivan Mitić Meza, rođen 79. godine, čini imam 41. godinu. Iza zidina sam proveo 10 godina zbog dela nasilničko i oružje. Prvi su daleke 2000-te. Neke tuče, eto, gradske, gdje sam nisam odazivao pozivima, to je tad bilo, znači, uhapsite policijsko zadržavanje, istraga, samo što tad istrage bile po 15-20 dana, to se sve reši, nije kao sada, tako nešto uradi, onda se u istragama sedi po godinu dana, dve. Tako da prvi susret u zatvoru je bio nešto novo. Znači, uđeš, sad gledaš levo, desno, šta, kako, gde. Igrom slučajeva i na neku sreću, pošto sam ja na ulici, bukvalno odrastao sam inače u Nišu, iz centra grada sam, s Crvenog pevca. Inače sam odrastao sa starijom gardom, da kažemo, koji su od mene stariji po 10 godina. Tako da sam sve ljude otprilike znao sa ulici, tako kad sam završio prvi put iza rešetaka, ništa mi nije nešto bilo ni strano, niti čudno. Tako da odmah su znali gde sam, šta sam, odmah sam našao svoje mesto tu pored tih starih momaka koji su odmah povukli. Tako da, da kažemo, nije ni, možda da je bilo drugačije, možda se i ranije opametio. Nego tada je sve bilo to olako, kao ovde je ok, kao sve te prihvate, sve je super. Znači, leži, spavaš, odmaraš. Tamo, vamo, znači prođe dan, znači da kažem neki put brže prođe dan nego napolju. Kada sretnem osuđeno lice koje treba tek da ide na izdržavanje kazne, najviše se plaši tog sistema i zapravo plaši se drugih osuđenika, plaši se da li će možda neko nešto nažao da mu učini. Naravno, mislim, to su neki potpuno realni strahovi. Da li će moći da izdrži, da li će biti dovoljno jak, što psihički, što, mislim, apsolutno, da li će moći da se odbrani ukoliko se nađe u nekoj situaciji, da li će steći neke, ajde da kažemo, prijatelje ili nekoga s kim će moći da komunicira dok je tamo. Plaši se da li će ih sačekati oni koji su, eto, recimo, da li će porodica biti uz njih sve vreme, da li će se možda odnosi u toj porodici ili među prijateljima promeniti dok je on na izdržavanju, ukoliko ima decu, veliki su strahovi kako će deca da budu i izdržavana i da li će neko njima voditi računa i tako dalje i tako bliže. Naravno, plaše se i za svoje emotivne partnere, da će ih sačekati ili će ih ostaviti, kao nekada što su se plašili kad su išli na izdržavanje vojnog roka, pa onda kako ih ostavi tada devojka, to je strašno. Isto je tako strašno i nekom osuđeniku koji ima nekoga, koga tad ulaže možda najviše nade, da ima prosto motiv da prođe kroz celu kaznu i da zna da će mu neko i dolaziti i da će ga neko sačekati kad izađe. Prilikom prijema u ustanovu, zatvor, tada po pravilniku, znači postoji pravilnik na koji način se vrši prijem osoba, na koji način se osobe smeštaju, vrši soba za pripremu, za navikavanje ili takozvani karantin. To postoji u pritvoru, jednodnevna, dvodnevna, dok se ne raspodeli, dok se ne vidi lice, gde će da bude smešteno, kako će da bude smešteno, dok se ne vidi kakve osobine ima lice,
čemu je sklono lice i tako dalje. U svemu tome vodi uprava tog zavoda, te ustanove, koji ima neposredni kontakt, naravno, o svim ustanovama brine uprava na nivou Republike koja vodi računa o tim ustanovama. Ide još veći gazda, tako to nazovemo. A i to su te neke godine naše generacije koja je odrasla u tim nekim ratovima, u toj nekoj inflaciji. Tako da želo si sve i odmah, znači ono, hoćeš Nike, makserice, hoćeš džazdu i trenericu, hoćeš čak i autić da voziš neki motorčić. Tako da krenulo je to nekom putanjom gde je to nije imalo ošte, da kažemo, neko da tu usmeri, pošto znači ja sam i dete koje je odraslo bez oca, meni je otac poginuo kad si imao 3 godine, tako da nisi jednostavno imao ni tu mušku ruku koja će da te zaustavi kad negde kreneš da srljaš i to, pa si morao sve u životu sam. Onda u kući sa 2 žene, majka i starija sestra. I tako da krenulo je tom nekom putanjom gde je društvo povuklo, znači idemo, znači pun gas, to vreme, hoćemo sve, provod, tad je bilo malo i u to vreme je bila moderna ta marihuana i to, znači, ta se, opet da kažemo, ta se i znalo ko je to pušio, ko je prodavao, nije ko sad to svi puše, živi, svi to prodaju. Tako da i onda je krenulo iz jednog krivičnog dela u drugi, iz jedne tuče u drugu tuču i to je tako krenulo. Ono što ohrabruje same zatvorenike jeste saznanje da je i sam Gospod Isus Hristos utamničen gde je držan do samog raspeća i da je bio razapet između 2 razbojnika. Prvi koji je ušao u raj jeste bio razbojnik koji je razapet i osuđen na smrt pored Hrista. Cela istorija hrišćanstva, crkve Božije i naroda Božijeg uči nas da briga o licima lišenim slobode jeste nešto na čemu treba da se zasniva rad crkve. Apostol Pavle je u svojim poslanicama bodrio i podržavao sve one koji su zbog svoje vere bili utamničeni i govorio je da se svi hrišćani sećaju onih koji su tamnici kao da su sa njima okovani. Sam Gospod Isus Hristos je slao svoje učenike kada su Jovana Krstitelja zatvorili i bio je u tamnici da ga posete, da ga bodre. Uloga zatvorskog sveštenika jeste da bodri one koji su klonili i psihički i fizički i da donosi taj lek spasenja i radosti u tom jednom sivilu koje se zove zatvor. Moja služba dobija smisao time što sam počastvovan da mogu ljudima koji su u veoma teškim psihičkim situacijama da pomognem savetom, razgovorom. Onog trenutka kad upadnu u začarani krug iz kojeg retko ima spasa, život iza brave postaje jedini za koji znaju i koji mogu da podnesu. Samo sa 18 godina svojih, kad sam već video da je to malo otišlo predaleko, da svake druge, treće noći policija kruži oko moje zgrade, kad god dođem kući, majka kaže, traže te policija, pa hapse u stanicu, puštaj, tad je bilo 72 sata stanica, pa na 48 sati, ali tad je, da kažemo, bilo bolje, malo te prebiju, malo vamo namo, čutiš, ajde ti kući, to je to. Nego se to nakupile te prijeve, svašta nešto, i onda kad sam vidio da to već odno vrak šalu, da su tu dosta počeli, tad su se i dela nakarikala, ako nemoj šta oni stave, pa se ti pravde na sudu pošle da li to jeste ili nije. I onda ja primetim šta je, gde je tu i onda se prijem u vojsku, gde idem sam, odem u vojsku, pošto tad si mogao da odeš u vojsku i skinuti se sva ta krivična dela. Kao, jer tad je država bolje da ideš u vojsku nego da sediš u zatvoru. I ništa, otišao sam tad u vojsku, znači u vojsku se skinulo posle nekog vremena, skinuli su mi brdo nekih dela, neki 40-50 dela su mi skinuli na konto vojske. Vratio se nazad, u tom vreme već je bio neki gas, ja tada u to vreme vozio 126-icu blindiranu belu crnogorske tablice i onda je to bio pun gas u Nišu, ja jedini, ono da kažemo klinac, 18 godina, jedini u gradu sa tim auto, znači gotivili su mi svi tada, i Rade Kanjevac pokojni, to su niški, da kažemo, ti mangupi, Aca Krastavac koji dan danas živ, Aleksandar Veljković, onda Zoki Ajkola i to je ta niška ekipa, moj pokojni stric isto, Mitić Bratislav Lule, on mi je bio neka velika škola. On mi je dosta toga učio i
i eto, znači usmeravao da kažemo negde kao neka muška ruka. Oni koji su negde bili bitni, poznati i tako dalje i javnosti i drugim, znači uopšte i u kriminalnom miljeu na slobodi, oni imaju neke pozicije kad dođu na izdržavanje kazne. Znači, u principu, ta se neka imena uglavnom znaju. I svi koji rade u zavodu znaju koji su ti vođe pojedinih tih nekih grupa koje se formiraju u okviru zatvora. Eto, prvi put u životu tada i doživi se da se parkiram ispred zgrade i da luletu u ovom podmetnu bombu ispod džipa. To je bilo tad nešto novo na prostorima našim, znači to se niko nas radilo. Da se parkiram eto ispred zgrade i da dignu džip u vazduh. Znači ja se bukvalno 20 minuta pre toga parkirao iza istog džipa i otišao. Ja sam bio na drugom spratu, a Lula je bio na prizemlju. Tako da eto i svašta nešto već to kroz život je prošlo od neke ozbiljne stvari. Zarobijaše koji se ne libe da lome zakon gde stignu, odlazak iz zatvora u zatvor nije problem. Tu postaju svoji na svome. Drugovi, drugačiji svet, paralelna pravila, na koje normalni ljudi navikli da žive običnim životom, nikada ne bi mogli da pristanu. Opet sledeći zatvor. Završava se u sledećem zatvoru. Pobuna izbija u Nišu 2000. Ja bio u istrazi, tada upadala se istraga, prebacio me za Prokuplje. U Prokuplje u istrazi me prebace, tu naletim na kuma mog koji mi je krstio decu, Rmuš Puniša, koji je tad bio, njega su tad teretili, bio u Beksu za ubistvo nekog tadašnjeg DB-ovca u Nišu, 94. Utuđem tu sobu, stavim me kod njega, tu bio nekih dva meseca, opet me puste, opet kum malo me tu onda upravi, da kažemo. I onda opet tu, znači, imate da kažete neku podrušku i opet su u tim nekim krugovima. Tako da sam preko njega upoznao posle, nakon da ja sam se 2000. doselio u Beogradu, posle Kosova. Da ne dužimo sad, tu sam bio da otišao, isto kao da je uvoljesno ratište, bio sam u selu Žur pored Prizrena. Mesec i 15 dana, posle toga me prebacili na vojni punkt u Negotinu, između Negotina i Kladova na sprečavanje ratnog profiterstva. Završilo se sve to i vratim se za Niš, vidim da je u Nišu već grad počeo da propada, da puca. Vidim koliko je sati, spakujem torbu, stavim torbu sa stvarima u gepek, sednem u auto, vozim ta nekog Chryslera GT-a za Beograd i u Beogradu ajmo sve to iznova sad. Što se povratnika tiče, znači postoji jedna grupa od recimo oko 30% osuđenih koji apsolutno ne reaguju na tretman. Znači oni su, tako reći, rezistentni. Šta god jednostavno da se primenjuje u zavodu i da se na njih utiče da učestvuju ili na bilo koji način oni jednostavno ne prihvataju. Znači sve se svodi na to da oni čekaju svoje iste kazne i jednostavno i očekujemo da će oni kasnije da se ponovo vraćaju jer prosto jednostavno na njih ne možete da utičete. I to će biti tako. Znači uvek postoji jedan deo ili jedna grupa na koju ili sa kojom ne možete baš ništa. Ostalo, u suštini imamo te neke, da kažemo, situacione povratnike, koji su prosto negde u tom nekom načinu života i sve koji dolaze u situaciju da čine krivična dela iz nekih različitih razloga, koji, ajde da kažemo, to su alkoholičari, zavisnici od psihoaktivnih supstanci i to, kojima je jednostavno neophodno da imaju novac, da te neke svoje potrebe mogu da kažemo, da ugase ili da zadovolje i samim tim to ih povuče da učine neko krivično delo da bi, na primjer, došli do novca i samim tim se nađu u zatvoru. Tako da, sa njima može, da kažemo, da se radi, ali prosto, ako su zavisnici, treba mnogo vremena. Njihove kazne nisu uvek toliko, da kažemo, duge, ali zaista treba puno vremena da bi se oni prvo rešili tih zavisnosti i tih nekih motiva koji su doveli do toga da oni izvrše krivično delo. Vi nov grad, veliki grad, ludilo, opet morate tu neko mesto sada da zauzmete, da se snađete gde ćete, šta ćete, kao što ide svako kad se preseli negde, ne zna ljude, ne poznaju njega i sad tu treba opet neko dokazivanje. Opet 2000. godina je još bilo ono, da kažemo, neko ludo vreme. I tako malo po malo, mic po mic, malo mi je kum tu dosta pomogao. On me tu uputio kod nekih njegovih zemljaka crnogoraca koji su
držali neke kazina ovdje po Beogradu. Neki od njih su pokojni sad. Opet ja tu neka dela krivično napravio. Opet čekao neki zatvor. Među vremenom mi žena zatrudni. Bude trudna sa prvom čerkom mojom. Ja šta ću, gde ću, sa kumom pričam i on kaže ništa, pakuj se i za Crnu Goru. I onda tako ja odem u Crnu Goru i tamo sam bio u bekstvu nekih skoro godinu dana sa suprugom koja je bila trudna tamo. I onda smo sve to obavili tamo. Pre nego što se ona porodila, bili smo došli za Beograd, porodila se, pa smo se opet vratili za Crnu Goru. Bili smo tamo i tamo sam upoznao opet preko kuma isto neke uticajne momke koji su tad bili tamo uticajni i dan danas su isto uticajni. Bio sam dolu u baru, otprilike ljudi koji znaju bar znaju i koji su te momci koji su dan danas tamo uticajni. I uspješni su dosta. Tako da krenulo to i na kraju se desi delo. Isto neki falsifikat, nešto u Brčkom sam bio. Isto neka tuča, ovog mog druga su tražili za neke ratne zločine. Tu me isto uhapse. Neka devojka mi je tu nešto montirala ovdje koja je bila zaljubljena u mene. Pokušao da mi montira neke kao stanove za erotsku masažu da sam organizovao, držao ovamo namo. Jer to je tad bilo nešto novo ovdje. Nisu ljudi znali za to. I ništa, uhapse mene u Brčko, na hrvatskoj granici, tamo kad sam teo da pređem, deportuje me ovdje. U našem zakonodavstvu ili u našem životu, u našem društvu, prisutan je određeni broj lica koji su povratnici. Što znači da kod tih lica treba teško prolazi ta socijalizacija ili resocijalizacija. Ili, mislim, mi dosta upotrebljamo te strane reči, ili jednostavno nekoga upitomiti, upodobiti, utrti mu put da živi jednim svakodnevnim životom kao što živi većina građana od posla kojim se bavi. Da ne vrši krivična dela, da mu se nekako pojasni da se može živeti i bez krivičnih dela. Ima u okružnom zatvoru u Beogradu, u Nužniku, pa su napisali rukom, neko je napisao, kaže, danas voziš BMW, sutra ideš u CZ. Tako su napisali kao neki grafit ili natpis ili kako već se nalazi. E, upravo to negdje tim licima, mislim da bi negdje trebalo malo više raditi sa tim licima, jer ako se ustanovi da je neko povratnik, znači da više puta, što je naročito prisutno kod krivičnih dela, imovinskih krivičnih dela u smislu krađe, teške krađe, razbojništva i kod krivičnog dela prometovanja opojnih droga. Nekako je tu najviše prisutna. Naravno, postoji ova teška krivična dela, ali hvala Bogu da su izuzetno retka, ali postoje, mislim, svedoci smo da jedan broj ljudi koji su za silovanje ili tu pedofiliju, znači povrat je ponovno, pa ima i za ubistva. Znači tu treba procena, mislim da više psihijatara, mislim psihijatar je svuda neophodan s obzirom na to da su se promenili nekako uslovi života, promenili su se okolnosti, promenilo se društvo, promenili su se podaci, navike, sve se promenilo. I mislim da mi malo kasnimo sa time da za sve moramo uvesti psihijatra i to veći broj ljudi koji bi radio, razgovarao. Psiholozi, da, ali mislim da je ipak psihijatar nužan. Znači, ne samo socijalni radnik, nego i psihijatar. Znači, čovjek koji se bavi umom, koji će kod nekoga prepoznati koje su to njegove probleme, koji su to njegovi problemi i koji su to poremećaji gledišta na život njegovi, pa probati da mu se bude od pomoći i tako dalje. Ali je ipak veći broj koji nastavi da živi normalnim životom, koji ne želi više da se vrati u zatvor, neko ko ne želi ponovo da ide u pritvor. I tako, znate, povratnici mogu da budu prisutni kod ljudi koji su stekli visoko obrazovanje. Pa i arhitekta, pa i pravnik, pa i tako dalje. Ali to nije, kako kažem, masovno u odnosu na lica koja vrše imovinska krivična dela i koja vrše prometovanje opojnih droga.
nikada zapravo kazna nije rešila problem ozbiljnih krivičnih dela za koje se mi stalno negde se sada u javnosti to negde pominju. Da li su to ubistva, da li su to silovanje i tako dalje. Niko ko ne pomisli da izvrši tako krivično delo, ni ne razmišlja o kazni u tom trenutku. Znači, nećete ga vi kaznom doživotnom ili smrtnom ili bilo kojom uplašiti ili prekinuti to što je on naumio da uradi. Znači, to je poslednje o čemu on tog trenutka razmišlja. Znači, samo treba da se vratimo na to kako ćemo mi prevenirati da ne dođe do izvršenja tih nekih krivičnih dela. Znači, da li će policija primera radi da ima više otkrivenih slučajeva. Znači, to je ono negde gde posmatrate, pa sad neko kaže, aha, vidi, policija je otkrila i ovaj slučaj i ovaj slučaj i tako dalje, rešila je, znači, izvela je pred lice pravde, pred zakon i tako dalje, tužilo što sve zajedno. Tu će možda da razmišljaju o nekim krivičnim delima, o ovim najtežim. God 2. Onda opet ovde ceza istraga, i tu u sobi dođu drugovi neki moji koji nisam dugo video. Tu mic po mic, tad je bio neki šov i haos u CZ-u, tu niko te ništa nije pitao, niti baš je bilo rasulo ozbiljno. I šta ćemo, kako ćemo, jedno jutro, eto, otvaraju se vrata, mi sedimo za stolom doručkom i pokojni drugar Srećko Kosić ustane i kaže, dobro bre, dokle više ovo, šta je više ovo? Ono, bukvalno setija doručku, ja te podelam doručak, otvore vrat i kaže, ajde šetnja. I sada ako ti ne ideš na tu šetnju, ti si propustio to malo vremena što treba da provedeš na vazduhu, jer si posle 23 sata, ta nisu bile šetnje po 2 sata, nego sat vremena. I onda provedeš tih 23 sata posle u onom čumezu, gde nema ni televizora, u to vreme nema ništa. I tu se digne haos i šta ćemo, gde ćemo, zatvori se soba. Kaže, ništa, krećemo u štrajk, idemo koji štrajk, idemo šivenje usta. I to tako kreće. Tako da, eto, prošli smo i kroz taj neki štrajk isto koji za mene je bio tad isto prvi put da šijemo usta, to je tad bilo isto nešto strano. Pa usta su se šila federima iz upaljača, iz hemijske federi, onim napravi se, pa se ušije, samo probuše se usnice ovde. Dešava se, recimo, da neke velike kriminalne grupe mogu da organizuju spolje, znači te pobune, da bi na jedan način poljuljale sistem, i znači zauzele neke pozicije, ali mi nemamo toliko jake te kriminalne grupe da bi sad i preko zavodskog sistema i sve organizovale tako nešto da bi delovale ili da bi dobile možda neke teritorije ili šta je već zavisi. Znači to se više dešava u nekim zemljama koje imaju ozbiljnije te organizacije, mislim, tog tipa. Ali tad je bila neka druga ekipa, tad je bila ekipa u zatvorima koja kad se kaže idemo svi idu, znači tu nema nije to je sad je sasvim nešto drugo, znači sad su ti zatvori postave, sasvim nešto drugo. Tad je bilo, znači kaže jedan čovek idemo i pet stanu pored njega, znači staje još 50. I svi se bore za ista ta prava, znači jer to je bilo tad stvarno znači blagi užas, znači nemate pazite ni televizor, imate neki tranzistor u sobi i sat vremena šetnju, niko vas ništa ne pita, zdravstvo katastrofa, znači onda bukvalno od lekova za bolove koje ima, to su davali jedan dole. U suštini pobune, kad pričamo generalno negde o pobunama, mi možemo da ih negde podelimo, znači na one koje su prouzrokovane nekim unutrašnjim, tako da kažemo i spoljašnjim faktorima. Znači, obično kad pričamo o tim spoljašnjim faktorima, negde imamo u vidu neke pobune koje su potpomognute negde sa strane i koje možemo možda vrlo jednostavno kažemo da su negde politički motivisane ili političke pobune. Mislim, mi smo ovde imali pobune, ajde nekih 70. godina, mislim da je 77. bilo u Požarevcu, kada su ta neka albanska manjina je imala neke svoje zahteve, da kažemo onda 2000. i 2006. Znači, to su bile onako ozbiljne neke pobune. Možemo da kažemo donekle, hajde da je 2000. godine su oni tražili, to je bilo naravno ono raskršće, to jest smena nekih sistema i tako dalje, da su tražili da budu amnestirani, bolje uslove za život, bolju ishranu, zdravstvenu zaštitu i tako dalje. Međutim, ta amnestija se nekako provlačila dalje i mislim da je čak i jedna i druga strana politička tu negde
umešala prste te 2000. godine. Sve u svemu, znači te, kad kažemo, unutrašnje pobune koje, znači, osuđenici mogu da organizuju u okviru zavoda, obično je to neko njihovo nezadovoljstvo. Znači, tim nekim uslovima. Ranije je to bilo na jedan način i možda preterana primena sile, loša ishrana, loša zdravstvena zaštita i sve to. I može da se desi, recimo, da jednostavno dođe do neke pobune da bi jedna neformalna grupa došla da smeni neku drugu, ajde da kažemo, ili da bi ona se jednostavno tu profilisala kao jača i dominantnija. Tako da su otprilike to neke, u kratkim crtama rečeno, zbog čega do pobune može da dođe uopšte u zatvor. Pa znate kako, oni su znali prema kome mogu da sprovode te neke, da kažemo, sankcije prema kome nemoj. Naprimjer, nas su bukvalno molili, znači dolazili su, znači, kompletna postava, tadašnji upravnik Micić i Arkan i ta postava kompletno je dolazila, bukvalno, ali eto i tad je isto čovjek bio koji je na kraju rekao dakle to sve krenulo. I onda su došli kod nas u sobu, bukvalno sa smotanim papirom, pročitali su naša pet prezimenja, rekli su hoćete ovo da se smiri ili, kaže, hoćete da vam uđe žandarmerija. I onda su Srećka pozvao, ajde dođe do centralnog hodnika, do rešetke. Samo ga izveo, kaže, pogledaj levo, pogledaj desno, pogledaš levo, pogledaš desno, kornjače s leve strane, kornjače s desne strane. Svi su uzeli hranu, svi su prestali, znači samo smo mi ostali, naš blok 422, tadašnji soba 2. I tako da onda smo napravili dogovor, pa kad su svi onda, to je to, nema svrhe više da jedan blok u celom CZ-u štrajkuje. Znači, što smo postigli, postigli smo. I na kraju iz tog štrajka se izvuklo, da kažemo, eto, dobili smo otvorene prozore na hodniku, odobrene televizore neke na nekim akumulatorskim baterijama koje su radile i tako nešto. Opet se nešto, da kažemo, izvuklo i odatli od toga. Ali mi smo bili tad tražili, svrha je bila da se računa dan za dva. I čak je vlada i htjela da usvoji to, ali je gospodin Šešelj tražio 3 za 1 i onda su rekli, sad ćete 3 za 1, ali sad nema ni 1 za 2. Tako da, dalje to bilo sad to tako namerno urađeno da bi odbili to, jer realno, znači, stvarno trebalo se računati dan za dva, uslovi u kojima ste vi provodili u istrazi tamo ne mogu se porediti s izdržavanjem kazne. Tu ste gde ste, sedite tu i čutite i čekajte kada ćete biti osuđeni, kada ćete biti pušteni. Ali jedina sreća u tome je bila što su tad u tom vremenu mnogo manje trajali pritvori. Znači, jesu bili mnogo gori uslovi nego sada, ali su mnogo manje trajali pritvori. Niste imali tad pritvor da nekoga drže u pritvoru 2 godine, 3, 5. Kao što je bilo posle slučajeva gde su ljudi sedeli u istrazi po 2, 3, 5 godine, neki su i 7 godine sedeli u pritvoru. Tako da, ali uglavnom, eto, to su neka ta iskustva i ti neki drugovi prijatelji koji su, gde ste vi to neko drugarstvo sticali unutra. Razlika između pritvora i zatvora je zato što u pritvoru nema telefona, nema kontakta sa spoljnim svetom, dok u zatvoru se ima pravo na telefon i kontakt sa spoljnim svetom. U posljednjih godinu dana i više koliko traje ova bolest, pošast, ova epidemija, zaraza, onda je i u istrazi odobreno bilo da se ima pravo na 2 telefonska razgovora. Izuzetno je teže u pritvoru nego u zatvoru iz razloga što u pritvoru nema aktivnosti koje postoje u zatvoru. U zatvoru ima i kretanje koje je slobodnije, ima paviljon ako je neko disciplinovan i ako se ta socijalizacija znači kajanje te ličnosti i da ne želi da ponovo vrši, iako to utvrde komandiri i stručna lica koja se nalaze u toj upravi, onda osoba može da pređe i ima poluotvoreni, postoji otvoreni paviljon, gde to je nešto u odnosu na pritvor, mislim, što bi u narodu rekli hajat, hotel, u pravom smislu reči. Hijerarhija u zatvoru postoji. Kada dođe neko nov, kada dođe neko mlad, kada dođe neko ko nije iz te priče, nas zatvorske sveštenike doživljavaju kao nekog svog, jer i oni u svojim domovima primaju sveštenike, odlazili su na bogosluženja u svojim mestima i onda im je taj kontakt, odlično je to što nismo iz te priče uprave
direktno vezani sa samom upravom, već dolazimo sa spolja. I onda je taj odnos vrlo prisniji, ali se taj odnos mnogo dugo gradi. I velika je greška da se neko ko radi u zatvoru vrlo često menja da, zbog tog samog poverenja i izgradnje poverenja, da bi se vama neko otvorio i rekao problem koji ima, a vi njemu na najbolji mogući način da pomognete u tom problemu koji se nalazi. Strašno je kada vidite nekog u zatvoru koga ste znali od ranije, koji je tu zbog nekog iskušenja sitnog, zaspao je za volanom, napravio je neki prekršaj, zbog tuče, ako je bio u alkoholisanom stanju. Jedna je priča raditi sa onima koji su teški povratnici i sa njima treba raditi i s njima radimo i najviše. Ali onaj pakao kada neko iz porodičnog života ode u zatvor jeste alarm za sve da taj može vrlo lako da sebi nanese zlo i da digne ruku na sebe, jer ne vidi sebe u tom sivilu i u tom jednom okruženju gde nema toliko dobrih ljudi da vam pomognu ili da vas podignu, već je svi oko vas su za mnogo veća i loša dela i nekako sama atmosfera je takva da ako nemate tu slamku spasa da vas neko povuče, podigne, posavetuje, sasluša, vi onda ne vidite smisao. A mi, smisao crkve jeste da dajemo život, da vraćamo u život, da taj život oplemenjujemo, da mu damo mogućnost da može da, kada izađe, nastavi sa radionicom ikona, brojanica, da i dalje je član te iste crkve, da može da potraži pomoć, da može da potraži savet i da se opet vrlo rado srećemo i izvan tih zidina. Ćelije koje su zatvorenici delili pokušavaju da održavaju čistim koliko je to moguće, ali stara zdanja, pogotovo blokove centralnog zatvora u Beogradu, teško je održavati. Pa to su ćelije koje su katastrofalne, koje nisu okrečene možda zadnjih 15 godina je bile, znači koje su išarane sve unutra, gde su kreveti stari, nemam pojma kako vam objasnim, klupe imate, znači neke stare 50 godina, sto na kom jedete, isto star nekih 50 godina od nekog punog drveta koji se više raspada. Znači, dole vam je neki linoleum, koga pola imate u sobi, pola nemate. WC da vam ne piše, ne može da se opiše. Znači, bukvalno čučavac, neki zidovi koji raspadaju se. Znači, bukvalno vam pada, znači, kaplje vam voda sa plafona, znači, to je blagi užas. Znači, stvarno je katastrofa bila. Leti nemate vazduha, zimi se smrzavate. Tako da ne znate dalje leti teže ili zimi. A pritom nemate ni grejna tela, nemate ništa. Radijatore nemate u sobama, nego radijatori su vam u hodniku. I na zidu imate kao mrežaste one rešetke i odatle vam ulazi toplota iz hodnika. Tako da možda zamislite šta je to zimi kad su jake zime. A prozor morate da držite neki otvoren u hodniku da bi se luftiralo, jer cigarete se pale unutra. Dosta ljudi ima tu, u sobi su bili po 12 ljudi, 15. A sobe koje su predviđene za 5 do 6 čoveka. I satovali? Pa u toj ćeliji koje sam ja bio su bila ozbiljna krivična dela, da kažemo ozbiljna, znači ozbiljna, znači pričamo o tome, znači da mi nismo imali manijake, pedofile, silovatelje i takva krivična dela, pošto oni su tačno znali gde koga ubacuju. Mada i tad se znalo, tad su ubacivali te manijake i pedofile, ubacuju tako neku sobu kao što je bila naša, znači da na par dana čisto da dobije tu vaspitnu popravnu, znači da ima i on tu traumu kao što ima neko kome je on napravio traumu. Da je bar vuče malo u životu. Znači moramo da uzmemo u obzir da kad uopšte pričamo o izdržavanju kazne, da, znači tu su, imamo deprivacije takozvane, znači sad kad pričamo i kad me pitate o nekom silovanju ili uopšte o tim nekim odnosima gde postoji u zatvoru, znači vi imate tu deprivaciju seksualno, vi nemate ne vodite ženu sa sobom niti devojku, znači vi ste tamo jednostavno u jednom muškom kolektivu. Samim tim vi imate, znači omogućene su posete, ne možemo da kažemo, znači ukoliko imate nekoga i tako dalje, ali to ništa opet negde ne znači da oni koji u zatvoru vrše, da kažemo, i drug, takozvan, isto krivična dela, ajde samo ih vrše u zatvoru, ne na slobodi, da oni upravo to uvek i moraju da rade zbog te neke deprivacije. Dešava se da to bude
na različite načine. Znači, pogotovo tu pik je negde na osobama koja su izvršila krivična dela silovanja, uđu u zatvor, onda oni koji su osuđeni za druga krivična dela znaju da se nad njima, da tako kažemo, iživljavaju zbog toga. Pa onda može da dođe do recimo nekih, ajde da kažemo, silovanja i to ne mora da bude klasično to silovanje, nego može da bude i različitim predmetima i tako dalje. I pritvorenici, ali naročito osuđenici, imaju izgrađene neke kodekse u sebi, bez obzira koja su oni to krivično dela vršili i tako dalje. Tako da ona lica koja su vršila krivična dela od kojih se gnuša javnost, mislim, od kojih se svi gnušamo, na kojih smo svi izuzetno bolećljivi, to su krivična dela koja su usmerena prema deci i krivična dela koja su usmerena prema ženama, da pričamo o obljubi, silovanju i tako dalje. Ta lica koja su na izdržavanju, znate, oni imaju recimo poseban tretman u smislu da se mnogo više brine o njihovoj bezbednosti, jer uvek su na udaru od drugih osuđenika. Pa da li će to biti jednostavno neko prebijanje ili će biti nešto još i od toga gore i tako dalje, sve zavisi od samih okolnosti. Da li će se na kupanju neko nekoga iseći žiletom prilikom brijanja ili tako dalje, to je sve zavisi od datih okolnosti, zato ta lica upravo koja vrše ta dela, njima robija izuzetno teško pada. Izuzetno su im teški uslovi, izuzetno teško to. Šta od svega, pa na kraju od osuđenika dožive. Takvi ljudi treba, znači, zato što ti ljudi nisu jednostavno za zatvor, ti ljudi su za psihijatriju, za bolnicu, znači. Prvo, država treba da ljude šalje na lečenje, znači u bolnici, ne treba da ih šalje u zatvor i pogotovo da ih meša sa običnim osuđenicima, da kažemo, običnim zatvornicima koji imaju neka, da kažemo, nijedno krivično delo nije normalno, ali da kažemo, svako krivično delo, da kažemo, zovemo ih normalno, zato što nisu silovanja, pedofilija, nije manijačenje, nisu ubistva žena, ubistva dece, jer to ta krivična dela, ti ljudi ne mogu da budu u zatvoru. To treba odmah ići na psihijatriju, znači, i odmah to treba da se leči, ako može da se izleči. Ako ne može da se izleči, takvog čoveka ne treba puštati više nikada, kao što je u Evropi to rešeno. To se zna kako su u Evropi i kako taj sistem funkcioniše sa tim ljudima. Šta osuđenici jedni drugima mogu da radi? To je teško i zamislivo ponekad. Znači, ljudima koji žive van zatvora je nekad teško i zamislivo. Tako da, negde kad kažemo kazna zatvora od toliko godina, pa trebalo bi neko kazniti još toliko godina. Znate, neko je već sasvim dovoljno kažnjen time što je doživeo nešto u tom zavodu. Znaju biti jako nemilosrdni. Znači, svako ima, traži neko uporište negde. Znači, svako bi da ima neka leđa, neku zaštitu. Znači, vi ne možete biti potpuni individualac u zavodu. Znači, vi da biste bili potpuno sami, izolovani od svega, vi morate da budete smešteni u neki pojačan nadzor ili negde. U samici ne možete da budete, da izdržavate kaznu, to je nemoguće. Znači, možete biti smešteni ako ste prekršili neke zatvorske norme i to, ali u suštini ne možete biti izolovani. Znači, morate negde da uđete u sistem. A kako je njima najlakše da budu u tom sistemu, to je da se grupišu kao i svi ljudi negde i u spoljnom svetu. Imate svoje prijatelje, imate svoje kolege, imate nešto. Znači, tu se i oni negde grupišu ka nekome, prema nekome, od nekoga. Prosto moraju da nađu neki svoj krug u kome će moći da deluju, da žive. Mislim, prosto i kad uđu u ćeliju, ako recimo ima četiri kreveta u toj ćeliji, uvek postoji jedan osuđenik koji je tu, koji se tu pita, koji je ipak glavni. Sad, šta je njega profilisalo da bude važniji u toj priči, tu sad može da bude i ha razloga. Najteže u zatvoru je bilo što ste to odvojeni, da kažete, od porodice, jer tu većina osuđenika, svi oni imaju svoje porodice. Većina od njih, da kažemo, 80% slučajeva imaju decu, kao što sam ja imao, znači dosta naših i sobe ljudi, tu drugara koji su bili, svi su imali porodice, svi su imali decu napolje.
I svi su oni ušli u ta neka krivična dela ili tada u istrazi, a čak imate krivična dela koje su bila, na primjer, 5 godine pre toga počinjena, pa nisu se pojavljivala, pa si ih uhapsili, onda oni su među vremenu već neku porodicu osnovali, već su krenuli nekim normalnim tokom života i onda su ih onda vrate 20 godina unazad. Znači, sve im to poruše. Samo zbog toga što to krivično delo jednostavno, to bi trebalo da zastari. Krivično delo pre 5 godina. Koja je svrha resocijalizacije? Ne postoji. Svrha resocijalizacije znači, počinite krivično delo, uhapse vas u roku 6 meseci, dokažu ili ste krivi ili niste. Ako ste krivi, osude vas i direktno na istražavanje kazne. To je svrha resocijalizacije. Svrha resocijalizacije ne postoji posle krivičnog dela, posle 5 godina kada vam se uhapse i nabiju u CZ-u. Znači, vi ne možete izađete kao bolji čovjek. Možete izađete samo kao gori čovjek nego što ste ušli u tom zatvoru. Pa da vam kažem, kada porodica ranije, kad je vojnik išao, spravio ispraćaj, pa se slavilo, pa se i plakalo. Plakalo se što neko ide u vojsku. E pa zamislite sad, ići biti vojnik je čast. Služiš narodu, služiš zemlji, braniš narodu, samim tim braniš svoju porodicu, braniš ljude koje voliš, zemlju, svoj rod braniš. Pa je bilo teško. A zamislite odlazak na izdržavanje kazne i boravak u zatvoru. Izuzetno teško. A teško i porodici. Zato što porodica sve vreme razmišlja, brine, ima obavezu odlaska, ima svega. Možda porodice su živele od tog osuđenika, od njegovog primanja, od njegovog posla i sve živo i sada im je teško. Znači, pazite, posledice su, mogu da budu izuzetno velike. Po svaku porodicu ponosob. Meriti to sve zavisi od lične sudbine. Nakon izlaska iz zatvora, znate, to je privikavanje ako je neko osuđen na robiju od 7 godina, na kaznu. Zatvorsku 7 godina. Sad, 7 godina je porodica išla, imali su neki datum, recimo prva nedelja meseca i posljednja nedelja meseca. Pa njima treba 3 meseca da oni iz glave odluče to, da se odviknu od toga, da narednih par meseci više nemaju tu obavezu da idu tamo. A plus propratne neke stvari koje su se dešavale i neke patnje ili stao posao, propalo preduzeće, propale njive, mislim, znate, to je sad privikavanje na život je, nije jednostavan, mislim, daleko je jednostavniji, to je jedna slatka muka, privikavanje na svakodnevni život, na slobodi u odnosu na privikavanje na život u zatvoru. Ono što mene kao zatvorskog sveštenika podstiče na taj rad i donosi mi radost u tom radu jeste saznanje da su mnogi veliki crkveni velikodostojnici. Sveti vladika Nikolaj Veranimirović je u koncentracionom logoru Dahau bodrio i razgovarao i tešio i sam bio zatvoren i osuđen i pomagao onima kojima je pomoć bila potrebna. Oni koji su u zatvoru bivaju vrlo često odbačeni od svih. A crkva je ta koja ne sme da odbaci nikada nikoga, bez obzira koliko je on zastranio i koliki je taj njegov greh veliki, već da iz toga ima pouku, da crpi ljubav i snagu da može da izađe iz tog problema koji jeste. Eto, na primjer, taj drugar naš što je bio Nemanja, on je imao počinjeno isto, njega stretili za trostruko ubistvo na Banovom brdu i tu ne znam još gde je bilo još neko ubistvo. Eto, to je isto neko ubistvo iz 93. četvrte, a on je bio 2006. isporučeno. Znači, eto, vidite, posle koliko godina. Pa je to isto bilo dokazivanje. Jeste, nije ovako, onako, levo, desno. Na kraju su njega osudili opet, dali su mu neku kaznu, ono, čisto da zatvore premet i da završe sa tim. On je isto čovjek koji isto imao ćerku, 14 godina u tom periodu mu bila ćerka, suprugu koju je u Italiji živjela. Koji je imao tu još par, njih su bili isto, što i 4 momaka su bili isto, bio je Peđa sa Miljakovca. On je isto imao suprugu i decu. Ima dosta su bili njih koji su imali porodice, ali sve to, neki su završavali zbog droge, neki su završavali zbog tih starih ubistava, neki su završavali zbog pljačke, neki zbog razbojništva. Otprilike su ta dela bila. Zatvor je lakši od pritvora, zato što zatvor se zna koliko će da traje. I zna se koja je dužina trajanja, s tim što čak postoji mogućnost i uslovnog otpusta,
postoji mogućnost prelaska u poluotvoreni, u otvoreni. U pritvoru nije tako. Pritvor se ne zna sve do trenutka onog dana dok ne bude ukinut koliko će da traje. Pritvor može trajati mesecima, a može trajati i duže od godinu dana, zavisno od toga sve kakav se postupak vodi, koje su okolnosti zbog koje je određen pritvor, koja je težina krivičnog dela. Naravno, da ne bi došlo do zabune, kada se odredi pritvor u istrazi, u roku od 6 meseci tužilaštvo je dužno da podigne optužnicu, jer ako ne podigne optužnicu, onda se po automatizmu ukida pritvor. Znate kako, kad se naviknete na to, nešto to toliko nije ni strašno. To bi bilo možda strašno da neko iz normalnog sveta sad to ispred njega uradite, njemu bi to bilo možda strašno. Ali znate kako, ljudi su bili mnogo revoltirani situacijom u zatvoru i ljudi su bili spremni na sve. Znači, ljude su držali tu jednostavno, bukvalno nisu imali prava nikakva. Znači, sva ona prava koje su imali, nisu imali nikakva prava. I ljudi su dolazili, znači jednostavno, ima dosta ljudi koji ne podnose isto robiju. Ne podnose zatvor. Znači, dođe jednostavno, imao sam priliku, eto, 2010. kad sam uhapšen za ovo delo gde sam imao nasilničku i pućnjevu tu gde sam na tog Sašu Đorđevića, da kažu da sam pucao, eto, i toga ćemo se dotaknemo isto. Znači, gde sam ja, to je sam odbrani, u stvari sam ja njemu oduzeo njegovo oružje i savladao ga i pucao njega i olupao mu glavu samo zbog toga, jer je bio uporan. Najteže je prevazići moment da niste na slobodi i da ne možete da radite što hoćete. Očajni pojedinci pokušavaju da pobegnu, mada je to gotovo nemoguće. Ima ljudi koji su 2010. Eto, došao je čovek koji je pripadao kao nekom zemunskom klanu, taj Stevica Marković. Čovek nije podnosio, nije mogao da podnese robiju, on je plakao tamo, mi smo pričali sa njim, znači ono, čovek koji je imao 140 kilograma. Koji je došao kao za drogo, su pala organizovana grupa kao iz Zemuna tu i odmah su ih prozvali zemunski klan. I eto, on je čovjek 5 puta plakao, znači u zatvoru, pa čak pita, kaže, mogu ja da pobegnem odavde, pravi plan. Ja mu kažem, dečko, da si ti normalan, odakle da pobegneš? Kako da pobegneš iz CZ-a, gde jednostavno na šetnji vidiš kocku neba? Znači, nema logike. Ti par ljudi koji su uspjeli da pobegnu i oni su uspjeli da pobegnu, možda je to i neki propusti ti koji su bili u stražarskoj službi, pa su uspjeli da pobegnu nekog, ali to su bili neki, ono da kažemo, da nije možda ni slučajnost, možda je bili organizovano, ko će to da zna, ali jednostavno ne možete, neizvodljivo je da pobegnete. Ili ako hoćete, treba baš ozbiljna organizacija, da imate baš ozbiljne ljude, ali on je jednostavno čovjek koji nije bio toliko ozbiljan. Koja je ozbiljnost ako ti dođeš u zatvor, razumeš, za tako neko krivično delo, za drogu organizovani grupa kao organizovana za drogu i ti plačeš u zatvoru posle 3 dana. Mislim, o čemu pričamo, ko će da beži, da bežiš, prijatelju, tu si, gde si, nema bežanja. Uloga zatvorskog sveštenika jeste da poučava, duhovno uzdiže, rehabilituje i brine se o svima onima kojima je ta pomoć potrebna. A to je veliki broj zatvorenika koji ne vide izlaz iz svoje situacije. Mnogo je onih kojima je porodica okrenula leđa, mnogo je onih koji ne znaju gde će kada izađu i onda je tu problem da uopšte pronađu smisao svog života. Mnogo je suicidnih pomisli. U razgovorima sa osuđenim licima vidimo da gube nadu. A nada je jedna velika hrišćanska vrlina koju smo mi dužni da im vratimo nadu u život. Pakao koje oni prolaze u zatvoru, treba da ne bude kraj jedne priče, da je kazna u stvari završetak cele te priče, već ta resocijalizacija, odnosno pomoć njima i dok su u zatvoru i kada izađu iz zatvora, da imaju gde da se obrate, kome da se obrate i da mogu da očekuju pomoć u bilo kakvom pogledu crkve kao zajednice jednog živog organizma svih nas koji smo ovde braća u Hristu i da se tako jedni prema drugima i odnosimo. U zatvoru postoji potpuno paralel. Imate stražare koji su bili, koji su znali da poštuju, da kažemo, ta stare robove koji su već imali odleženo neko robi za sebe. To su stražari koji su iskusni i koji imaju već, da kažemo, provedeno neko vreme iza zidina. Imate stražare koji dođu, koji to ne znaju da poštuju, ne znaju te kodekse,
Jer u principu tada su se poštovali ovaj stari robovi. Isto kao što se poštovali stari robovi kad uđete vi u Cezao, kad uđete u sobi. I zna se kako je tad, to je išlo, znači tad uđete u sobu, ako ste nov, znači odmah kao naš, dolaze, daju vam zadatke, kao je ti sad periš, brišeš sobu, naredi gdje znam dok ne dođe neki drugi, ovamo namo. To se isto znalo u CZ-u, znači kad uđete, dok se znao, stari rob, ispravan rob, znači to se zna kakvo ribanje sobe, kakve gluposti, znači to se odmah zna, sedi se tu, znači zna se gdje je njegovo mjesto. One što je pre toga ribo čistio, on i dalje ribo čisti, dok ne dođe tamo neki drugi, zna se ko je to radio. Pa da kažem, stari robi koji ima odloženo neko robi za sebe, u nekom kape domu. Jer vi kad dođete u istražnom zatvoru, ako imate neku, da kažem, odloženu robiju za sebe, znači nije to samo ni da imate neku odloženu robiju za sebe, nego je pitanje je kako ste odrobijali tu robiju, kako ste robili. Da ste ispravno odrobijali, da li ste bili cinkaroš, znači to je normalno. Da li se neko zove izdajica, da li se neko zove cinkaroš, da li se neko zove špijun, u vojsci bi to zvali mjau, grepsone i tako dalje. Pa svuda ta lica nisu omiljena. Znate, ulizice i izdajice niko ne voli nigde. Osuđenici se ne razlikuju. Znate, nisu osuđenici loši ljudi. Niti se tu sudilo njemu kao čoveku. Tu se jednostavno samo utvrđivalo da određena radnja koju je preduzeo tada u tom trenutku nije bila dozvoljena. I on se jednostavno osuđuje samo za tu radnju. Verujte da kod velikog broja osuđenika, ljudi koji izdržavaju kaznu zatvora, to su sve i domaćini, i negde dobri ljudi, i radni, i vredni ljudi. Kao svuda. Zatim imate čovjeka koji nikad nije osuđen, ali gde je njegovo ponašanje užasno prema svima. I prema saradnicima na poslu, i prema prijateljima, i prema porodici, i prema komšijama, i tako dalje. Tako da, osuđenici jednostavno ne izdvajaju ništa od uopšte cijele naše društvene zajednice. Kada me pitaju o tome šta sve osuđenici mogu da rade i sami sebi, a i drugim osuđenicima. Znači, to su tako neke teške stvari, toliko ružne slike da ih je teško i prenositi drugima. To prosto kao da negdje svako od nas koji ikada se našao u tom sistemu ili radio, kao da želi da zadrži za sebe. Jer nekako čini mi se ponekad da pričati o tim stvarima izgleda mi, ne mogu da kažem kao reality, ali da dati sad neki senzacionalizam nečemu što je toliko strašno i što mislim da niko nikad ne zaboravlja. Jeste da mi to negde drugačije to prihvatamo i primamo jer smo to možda navikli i puno puta videli, kao što, ne znam, kažete da neko guta kašike, viljuške, pokušava suicid na ovaj ili onaj način, da li sad on hoće da skrene pažnju na sebe, hoće dodatnu pažnju, želi da izađe iz tog zavoda, da bude smešten u nekoj bolnici, da jednostavno dobije na nekom vremenu ili na nečem, ili hoće prosto da se iz nekog straha izoluje iz zavoda, možda mu neko preti. Mislim, ima tu različitih razloga zbog čega je neko pokuša, da li suicid, da li samopovređivanje. Znači, tu moramo da uzmemo obzir da je neko depresivan, on je toliko godina već tu ili toliko vremena. Neko može čak i 3 dana da bude u zatvoru i da ne može da prihvati da je uopšte tu dospeo. I da čak imate veliki broj pokušaja suicida kod ljudi koji su tek počeli da izdržavaju kaznu. Jer vremenom imate oni koji ih jednostavno ne prihvate i znaju da jednom doći će taj istek i da treba budu strpljivi i tako dalje. Ali imate oni kad uđu koji se jako teško snalaze da bi što pre da završe, mislim i sa sobom nekada. Tako da postoji jedan pojačan nadzor nad onima za koje se posumnja po prijemu da bi mogli nešto da učine sebi. Nije tajna i ne može se protiv toga. Osuđenici su uvek osuđenici. Šta god da se dogodi, etiketa ostaje. Na nekog zatvor utiče pozitivno, na nekog negativno, ali ne mogu se oteti obeležju da su robijaši. Osuđenici, evo sad ćemo krenuti tako, osuđenici su uvek osuđenici. I dok su u zatvoru i posle zatvora. Jer i posle zatvora oni su i dalje osuđeni. Zašto osuđen? Zato što ne mogu da napreduju u svom životu. On je ceo život etiketiran. Niko ga ne pita da li je on stvarno kriv ili nije kriv. I da jeste kriv, pa dobro, on je taj dug svoj odležao, on je odužio državi. Zašto mu ne pružite šansu drugu?
i drugu i treću šansu. To svakom čovjeku treba pružiti, ne jednu, treba pružiti dve, tri šanse. Jer niko ne razmišlja isto pre 10 godina i posle 10 godina. Znači, ljudi sazrevaju. Drugo, to je iskustvo gde ljudi nauče, imaju neko iskustvo, na nekog naravno utiče pozitivno, a nekog utiče negativno. Imate ljude koji u zatvoru provedu neko vreme i ne utiče, ništa nije naučio iz njega, nego kad izađe on izašao još gori, još naučeniji. A imate ljude koji ode u zatvor i jednostavno vidi da njemu tu nije mesto, jednostavno se ne pronalazi tu, da sedi tu, da sedi skrešenih ruku, da se osjeća beskorisno. Jer u zatvorima, vi u zatvorima ne možete da se osjetite korisno. Jer vama zatvor ne pruža da se vi osjećate korisno. Vi kad dođete na izdržavanje kazne, oni vas stave za jednim stolom gde sedite po vas petoro, šestoro, gde ste u sobi vas 40-50, gde ste u TV sali isto 40-50, gde je sve to izmešano. Znači, to je sad sve izmešano, to više uopšte niko ne vrši selekciju. Znači, to je sve izmešano. I tako da, jednostavno, vi nemate, vama zatvor ne pruža mogućnost da se vi resocijalizujete. Niti ko radi sa vama. Znači, imate pravosudnu službu u zatvorima koje postoje samo na platnom spisku. Uvek kada je gužva bilo gde, vi apsolutno ne možete da postignete. Jer vi automatski, mislim, kod nas i to se odrazi na samo i tu neku resocijalizaciju o kojoj stalno negde pričamo o tom nekom prevaspitanju i ima raznih mišljenja da li ono može biti uspešno, ne može biti uspešno, ima li smisla da postoje vaspitači ili takozvani realizatori tretmana ili ne. Znači, mnogi se slažu sa tim da treba da ih bude i ja isto tako, mislim, zastupam tu teoriju da prosto mi bi se vratili u neki srednji vek kada ih ne bi bilo neki način, a opet smo jedna od prvih država koja ih je nekada i uvela davno. Samim tim kad vi imate tu prenaseljenost i tu razne neke grupe i različito klasifikovana osuđena lica, jer mi nemamo to baš mnogo tako određeno da ih možemo podeliti prema krivičnom delu ili prema dužini kazne, prema bilo čemu, prema dužini kazne, hajde to i nekako, ali imamo u okružnim zatvorima oni koji izdržavaju do 3 godine, na primjer, kazneno-popravni zavodi su za duže kazne. Svakako, znači, tu nešto mora da trpi. Prvo mi imamo nedovoljno kadrova. Znači, kad pogledate, ok, postoji taj neki vaspitni sistem, postoje neke metode, postoje neke tehnike, postoji svašta nešto je izmišljeno, da bi se postigao neki rezultat, znači da se nešto promeni u tim ljudima dok izdržavaju kaznu, pogotovo te višegodišnje kazne. Zamislite da stvarno ništa ne postignete, da neko bude 10 godina u zatvoru, da nikakvog pomaka nema. To bi stvarno, to je jedan u suštini neuspeh i za sistem i za one koji radi, za one koji se školovali i tako dalje. Međutim, ako imate manja kadra, pa sad vi imate, ne znam, jednog realizatora tretmana, to jest vaspitača na 100 osuđenih, na 200 osuđenih, znači ne možete, ne znam šta da očekujete tu. Zatvorenici, odnosno osuđenici, sad trenutno na području Republike Srbije, svi razmišljaju samo o uslovnom otpustu, kao nekada vojnici što su razmišljali o skraćenju vojnog roka i uvek se pričalo da će biti skraćenje vojnog roka. Tako postoji uslovni otpust, a negde i od toga da li će doći u vezi nekog praznika, da li će doći od čin predsednika, pa da se svima oprosti deo kazne, naravno za dela za koje može da dođe do toga. U većini zapadnih zemalja izriču se strožije kazne zatvorske, pa primer, mislim sad, svuda postoji izuzetak, nije ovo pravilo o kojem pričam, ali ako bi se kod nas, uglavnom, pred sudom, izrekla kazna od 5 godina ili 6 godina, primer za prometovanje opojnim drogama, u Nemačkoj bi sigurno bila 9, i znam i primere. Ali, kod njih prilikom izricanja presude, utvrđuje se, odmah se utvrđuje uslovni otpust. Šta to znači? To znači da oni o toj socijalizaciji strogo vode računa. Dakle, 6 godina je kazna zatvora, ali 3 godine si ti pod proverom. I tu dolazi kod većine ljudi da neće ponoviti krivično delo. Zato što zna da te 3 godine mora da se pazi, mora da bude dobar, vraća se na izdržavanje kazne zatvora. Kod nas je to, neću da kažem u povoju, živi, ali slabo nekako živi. Taj uslovni otpust za blaža krivična dela se daje.
što mislim da je daleko u interesu društvene zajednice i ta socijalizacija i odvraćanje od vršenih krivičnih dela upravo da se prilikom presude to utvrđuje i neka se izrekne i veća kazna od one za koju sud smatra, ali da to bude jedna trećina na koju će provesti na slobodu i upravo je to taj period privikavanja na jedan novi život, jer 3 meseca je period privikavanja na zatvorske uslove, a nakon izlaska iz zatvora 3 meseca je privikavanje na svakodnevni život i nesmetano odvijanje životnih funkcija. Evo, pošto ja sad kao predsednik i osnivač tog udruženja koje se brine o pravima osuđenih lica i po izlasku iz zatvora da im se pomogne, znači ako nemaju gde da žive, ja sam jedino udruženje koje je prihvatni centar u Srbiji, znači gde prihvatam te iste ljude ako nemaju gde da borave, ja im dajem u prihvatnom centru, imam 2 muške sobe, 1 žensku, i oni kod mene imaju toplu sobu, imaju hranu, imaju lekove, imaju cigarete, sve imaju, znači gde ih ja zapošljavam i vraćam u tokove, znači u tokove normalnog života. Znači sve ono što bi država negde trebala da radi, a nije, zato što je ne interesuje, znači jednostavno državu nikad nisu interesovali te ustanove, njih je interesovalo samo da prave zatvore. Zatvorenici za, odnosno osuđenici za teška krivična dela, gde su stroge kazne, imamo taj novi deo zatvora koji je izgrađen skoro pre par godina, koji se nalazi u Padinskoj skeli. Ranije je Padinska skela bila do 3 godine, onaj stari deo za izdržavanje kazne, do godine dana, pa do 3 godine. Međutim, usled, da kažem, inflacije krivičnih dela i usled što većeg broja osuđenika, dolazi do raznih promjena. Kod nas su najpoznatiji zatvori Niš, Požarevac, Sremska Mitrovica. Izdržavanje kazne zatvora možda bude i u Beogradu, u okružnom zatvoru sad. Sve zavisi od samih okolnosti, vrste krivičnog dela, negde i prebivališta i tako da. Znači, nije to dobro, znači, napraviti što više zatvora i vi što više zatvora pravite, ali vama, evo, pogledajte koliko imate 3 nova zatvora koje su zadnjih 10 godina napravljene u Srbiji. Jel ste smanjili kapacitet tih osuđenika? Niste. Oni su i dalje krcati, i dalje puni. A ogledalo jedne države su vam zatvori. Ako su vam zatvori puni, znači to vam je ogledalo države, kako vam funkcioniše državni sistem. U trenutku kada neka osoba koja je osuđena i lišena slobode zatraži od svog vaspitača pismeno da sveštenik dođe na razgovor, uglavnom su to potresne ispovesti gde oni sav taj svoj bol i svoju muku žele da podele sa nekim i odnosno da ta kazna ne bude etiketa njemu da je on to što je učinio. Mi u crkvi pokušavamo da objasnimo da je neko ko je ubio, on nije ubica, ili neko ko je ukrao, on nije lopov, on je to učinio, on je čovek kao svako od nas, ali nije mu to zanimanje, nije to ono što će on i čime treba da se bavi kada izađe iz te ustanove, već da ga vidimo kao jednakog sa nama i da mu pomognemo da se vrati i da izađe iz problema u kome je. Tako da ti naši susreti sa njima, to je sveta tajna ispovesti o kojoj ne smem da pričam u detalje zbog svetosti i onoga što me obavezuje kao sveštenika, ali su veoma potresne. Ja sam prvi put u svom životu doživeo prave pokajničke suze u zatvoru. Mnogo je lako osuditi drugog i reći on je ovakav ili onakav. Ali svi mi, ne postoji čovek da živi na svetu da ne greši. Oni su za svoje grehe dobili kaznu. I oni su taj svoj greh mnogo skupo platili. Ono što je naše jeste da ih razumemo i da im pomognemo da se iz problema izvuku koliko je to moguće. Ono što je nas sveštenike uvelo u ovih poslednjih, bar mene, evo 11 godina u okružnom zatvoru u Kragujevcu, jeste statistika sve više onih koji se ne vraćaju, povratnika u zatvoru, koji su imali program rada sa zatvorskim sveštenicima u zapadnoj Evropi
i u Ruskoj federaciji. Mi smo razmenjivali iskustva sa zatvorskim sveštenicima iz Engleske, koji imaju čitav sistem razvijen. Anglikanska crkva o tome dosta vodi računa. Ruska pravoslavna crkva u Rusiji i Ukrajini ima skroz razvijen rad, kako, šta. Mi se jednostavno ulazimo kao volonteri i kao dobrovoljci da pomognemo tim ljudima. Ali je potrebno da se, ako su mnoge nevladine organizacije koje su istraživale rad zatvorskih sveštenika, uvidjele da je po njihovo mentalno i psihičko zdravlje i potrebno da se bude u zatvoru i da se sa njima što više radi, onda bi i država trebala malo da ubrza ulazak, zvanični ulazak sveštenih služitelja, kao što je to, na primjer, u vojsci u Srbiji. Šta pretpostavlja negde tog nekog, da kažemo, dobrog vaspitača? Znači, pre svega to je neko ko je edukovan, znači neko ko se i dalje edukuje i prati neke trendove u svetu i možda iznad svega da je dobar čovek. Znači, to negde stalno zaboravljamo da neko ko radi sa takvom populacijom mora da bude dobar čovek. Inače, kako će uopšte moći da bilo kakav kontakt napravi ukoliko ima neki otpor ili neki animozitet, jednostavno nesimpatiju prema tim ljudima. Mislim, ne možemo da kažemo da će sad treba da ih volite, ali morate da na jedan način poštujete sve ljude, pa i njih. I oni su neka ljudska bića koji su negde pogrešili, što ne znači da će ponovo i da ne možete ništa da postignete. Tek kada neko ode u zatvor, shvati ko su mu prijatelji i na koga mogu da računaju u tim danima nesreće. Porodica trpi najviše. Porodica trpi najviše zato što porodica je, da kažem, neko koji je uvek uz vas, kakvi god da ste i gde god da se nalazite. To su vam jedini prijatelji koji su uz vas, da li ste vi iza rešetaka ili ste van njih. Kako je to? Vidite ovako, imate i prijatelje isto koji onda tad isto vidite koji su vam prijatelji. Jer imate vi kad ste napolju, imate prijatelje i drugove kako hoćete. Znači, to je ovaj. Ali kad ste u nevolji i kad, eto, završite iza rešetaka, onda vidite ko je ostao uz vas. Tu se vide pravi prijatelji. Ja sam, na primjer, sa svakog izdržavanja kazne izneo iz zavoda, sam izneo po 2-3 prava prijateljstva, koji su mi dan danas napolju, znači prijatelji, stvarno i drugovi sa kojima sam u kontaktu. I to je isto retkost. To je retkost bila. Ranije je to bilo drugačije, opet kažem sad zadnjih 10-15 godina je to sve retkost. Ali hoću se dotaknem toga da porodice mnogo trpe. Pogotovo ja u zavodu dok sam bio, ja imam samo troje dece. Meni sin ima 19 godina, ćerka 18 i najmlađa 16. Da kažemo, ja sam tih 10 godina koliko sam odrobio, znači nije bilo u komadu, da kažemo, ali bilo iz dva puta. Da kažemo, ja sam ih uskratio tog vremena. Tako da jednostavno shvatite kako rasete i kako prolazi vreme, vidite gde provodite vreme. Vidite da jednostavno to nije ustanova gde vi treba da provodite vreme. Znači, porodice su trpele mnogo. Ja znam, čerke su dođu u posetu, pa ono čekaju ispred, to je i veliko maltretiranje, pa vam kompromituju porodice, zato što i neki njihov cinkar dođe i kaže kako vi prodajete neku drogu, tamo tablete ili hoćete ubaciti telefone, pa onda vam maltretiraju, seksualno uznemiravaju porodice, skidaju vam suprugu, čak i majke skidaju do gole kože, što je kršenje svakog ustava, ali nema tog zakona koji se tamo poštuje. Znači, tamo se traži samo da se poštuje zakon osuđenika, a sve drugi koji rade ga ne poštuju. Podrška porodice je u stvari negde najvažnija, u smislu da je to podrška neka spolja, da je podrška od onih koji su vam najbliži i da jednostavno možete da mnogo lakše prođete kroz zatvor ukoliko, naravno, je vaša porodica uz vas. E sad, tu, kad se desi i uopšte kad neko izvrši krivično delo i dospe, znači u sistem, u principu do kraja izdrže uglavnom samo jake porodice. Znači, porodica koja je bila i pre nego što je to krivično delo izvršeno skladna, složna, jednostavno podržavajuća. Međutim, uglavnom, znači, osuđenici ne dolaze iz takvih porodica. Uglavnom su to neke disfunkcionalne porodice sa dosta problema,
I da su to jednostavno i sami problemi nekada porodice nekoga i odveli na taj put ka nekom kriminalu. Tako da jest podrška porodice u suštini najvažnija. Tako da jednostavno kad neko uđe u zavod, važna mu je ta služba za tretman koja će s njim proći celu kaznu i sa druge porodica koja je oslonac i jednostavno sama ta ideja da vi imate kome da se vratite posle izdržane kazne je nešto što mnogima u zatvoru nedostaje. Posetu osuđenicima u zatvoru imaju pravo, da uslovno rečeno, svi da dođu. To je porodica, paket da donese prilikom posete, paket ima određenu težinu. Naravno, vrši se provera svega. Prilikom dostavljanja paketa u zatvor, vrši se provera svega, sadržina. Osuđenici nemaju pravo da primaju paket preko drugog lica. Recimo, česta disciplinska greška, da kažem, ili postupanje suprotno disciplini koja se u zatvoru je, što osuđenici koji nemaju koga da im pošalje paket, preko njih stiže paket drugim licima koji imaju koga da šalju. To nije dozvoljeno. Nije dozvoljeno preko trećeg lica primati pakete. Što se tiče posete advokata, advokati u zatvoru mogu ići uvek. Znači, nije ograničen broj poseta. Ni u pritvoru nije ograničen broj poseta. Porodici je ograničen broj poseta u pritvoru. 3 mesečno. U nekim zatvorima, odnosno pritvorima na području Republike ima dan kada nije dozvoljeno advokatima, a taj dan je određen za porodicu, da porodica dođe u posetu. Advokat ima pravo do sat i po da bude, da razgovara, ima pravo, niko ne sme da ometa razgovor, niko ne sme da prisustvuje razgovoru, niko ne sme da prisluškuje razgovor i svemu tome slično, zato što je razgovor između branioca i okrivljenog tajna. Čak advokat nema pravo da iznosi trećem licu podatke iz tih razgovora koji vodi sa okrivljenim. Ja sam imao iskustvo da osuđenici pišu svojim porodicama i upućuju ih na mene jer su dobili poverenje i stekli su neku nadu da postoji neko ko hoće da ih sasluša i pomogne, da mogu da sa svojim kontaktima napolje da pomognem njima ako je u pitanju topli obrok, školovanje deteta ili neke najosnovnije potrepštine koje crkva može da pomogne svima onima koja je pomoć potrebna u saradnji sa nekim drugim organizacijama, ali njima oni imaju problem da prepoznaju, odnosno da, kome da se obrate i uglavnom ostaju usamljeni u toj svojoj borbi, u tuzi za onim koji je lišen slobode i koji je na izdržavanju svoje zatvorske kazne. Vrlo često imamo i neke molbe koje nisu baš prikladne, gde nas pitaju za svakakve stvari, da im se učini nešto što možda nije dozvoljeno i bilo je pokušaja i zloupotrebe svešteničke službe da se preko toga opet uđe u neku vrstu kriminala, ali saradnja za službe i zatvorskih sveštenika je tako ustrojena da mi imamo slobodu samo u radu sa njima što se tiče njihovog duhovnog života. Sve ostalo što je mora da prođe kontrolu ostalih službi da bismo mogli da dođemo do rešenja bilo kakve molbe i zahteva onih koji su u zatvoru i njihove porodice koje je na slobodi. Zatvor je, složit će se mnogi, kao država u državi, grad u gradu, ili se uklope ili ne. Kada se kaže da je neko u zatvoru, uvek pomislimo da taj neko koji je u zatvoru je neki opasan tip, da je on nešto po nečemu, da je učinio ko zna šta. Mi sad znamo da je to krivično delo, ali uglavnom mu pripišemo još to nekoliko. Ma da, jeste, on se bavio i ovim i onim, to je sve, su neke pretpostavke i neke. Sad dolazimo negde, sve češće, pošto ja radim negde i sa decom, da se deca pohvale da im je neko u zatvoru.
Na jedan način, ako su sama ta deca negde slaba, pa kažu je tamo neki ujak ili neki stric mi je u zatvoru ili je bio u zatvoru, on samim tim negde sebe hoće da zaštiti od neke druge dece, to je od vršnjačkog nasilja zapravo. A opet imate ove neke druge adolescente ili tako dalje, koji se prosto baš hvale time da im je otac ili neko blizak na izdržavanju kazne. Samim tim kao da ju i sebi naznačaju, a i oni menjaju ponašanje. Znači, vrlo je vidno negde da oni menjaju ponašanje u smislu da postaju oni isto vođe nekih grupa. Što ja kažem često, to je neka grupa sa ćoška iz kraja i tako dalje, pa to ide dalje. Ali sebi zapravo daju mnogo štošta. Znači, čak i da budu i agresivni, da maltretiraju drugu decu i da, mislim, tu su. To je jedna lepeza, stvarno. Čak i krivičnih dela, da dolaze devojčice koje su već izvršile krivična dela. Mislim, krivična dela koja su nasilna. Ali to tata mi je u zatvoru, kao nešto čime se neko mlad pohvali, je jako zabrinjavajuće. S druge strane, prvi put kada me jedno dete pitalo, kao, znaš, moj drug taj je baš popularan i on je tu, kako on kaže, tako mi moramo da se ponašamo. Ja pitam zbog čega, zato što mu je tata u zatvoru. Ja kažem, dobro, njegov tata je u zatvoru, ali da li ti znaš šta može tata jedan da radi u zatvoru? Znači, on tamo možda sad upravo pere sudove nekom drugom tati ili, da ne kažem, čarape, možda nekom kuva, nešto sprema, čisti mu sobu i tako dalje. Znači, nije zatvor mesto sa čim, ili, mislim, bilo ko da se time pohvali. Zatvorom je isto kao i sloboda, na neki način, tako se živi. Zatvorom je jedna mala, da kažemo, država. Znači, tu se isto zna sve, ko je, ko gde, ko šta, sve se tu isto zna. To je jedan mali svet gde vi ili se uklopite u taj svet ili se nikada ne uklopite. Znači, to je, morate mnogo da ostanete bistri, mnogo da ostanete jaki psihički u glavi, jer vrlo se često dešavalo da taj zatvor jednostavno upropasti ljude, znači, psihički. Ili su nosto po nekim terapijama, ili krenu da se drogiraju po zatvorima, na lekovima, čak i ovim substancama, svašta nešto, jer put droge u zatvoru je uvek bio i uvek će biti. To je normalno i to je jasno. Tako da jednostavno, to je jedan paralelni svet, kako da vam ga opišem. Znači, bukvalno isto kao i napolju što živite, tako živite unutra. Sve imate, znači, da kupite ovo, da kupite ono, imate da uzmite na kamatu, imate da bukvalno sve kako funkcioniše napolju. Znate kako, suicid u zatvoru, znači, prosto negde nije nešto s čime se ne srećete. Znači, svako ko je radio, sigurno se sreo sa nekim samoubistvom ili bar pokušajima. Na jedan način, nemaju svi ljudi kapacitet da izdrže. I sam, čak i da su idealni uslovi, sam boravak u nekom zatvorenom prostoru, u zatvorenom sistemu, gde vi provedete 2 sata samo napolju. Pogotovo kad prođe neko vrijeme, ako počinju ljudi koji su bili oko vas da vas napuštaju, da vam sve manje dolaze u posetu, da vam sve manje pišu, da jednostavno nemate više koga da pozovete. Ako se osete ostavljenim, ako jednostavno te neke depresivne epizode mogu da budu jako teške i jake, mislim, vi ste negde gde, kako da kažem, zatvoru niko ne pripada. Znači, to je jedna sredina od koje bi se svako užasnuo. Znači, vi kad dođete, kad pogledate, recimo, neke druge sisteme, kad pogledate, ne znam, Norvešku ili neke druge zemlje koje potpuno imaju te otvorene sisteme, način apsolutno tog tretmana koji nama ne pojmljiv skoro, oni nemaju te probleme. Znači, oni nemaju te probleme. Znači, nema tog pritiska, nema... Znači, s druge strane, morate da poštujete svašta nešto. Od zatvorskih pravila do pravila neke, eto, nekog iz nekih neformalnih grupa ili nekoga ko je tu. Jednostavno, živeti stalno u nekom strahu i pod pritiskom je teško. A pogotovo ako još i nemate neku podršku, da kažemo, iz spoljnjeg sveta, onda jednostavno se osjećate kao da više ni ne pripadate nigde, otprilike. Tu ste, gde ste, nemate ideju šta ćete kad izađete. I jednostavno ljudi dolaze
u neke razne situacije, pogotovo i ako su maltretirani, ako su zlostavljeni i tako dalje, da jednostavno više ne mogu da izdrže i da podignu ruku na sebe. Pa tamo funkcionišu neka druga pravila, su mnogo više ljudi u manjem prostoru. Pa zato funkcionišu neka druga pravila i jednostavno zato što su jednostavno ljudi, to sve muškarci tu. Zato funkcionišu druga pravila, znači ima valjda neki kodeksi, kompleksi. Svako vuče neke svoje kodekse i kompleksi iz ranijeg života, iz ranijeg perioda. Neki ih tiču tada, kad dođu tu, to su, da kažem, obično ovi mlađi koji dođu, pa uče od tih, da kažemo, starih osuđenika, a neki dođu sa svojim kompleksima koji su već imali to iskustvo ranije iz života. Noći u zatvoru su najteže. Sve je u glavi i svi koji su duže na robiji posavetovaće nove robove: ne unosite u zatvor probleme sa slobode. Trenutno najveći problem je nedostatak slobode. Noći su teške, zavisi kako, opet kažem, sve ide iz glave. Zavisi koliko ste psihički jaki. Vidite jednu stvar da morate da razumete. Vi kad kročite u zavod, kad kročite iza rešetaka, vi morate privatni život i sve to dostavite vani. Ne ulazite u zatvor uopšte sa privatnim problemima i sa porodičnim problemima. To morate da isključite. Jer ako vi razmišljate nonstop o tome, a nemoćni ste mnogo iznutra, jer vi iza rešetaka jedino što imate, to vam je telefon. Znači, i to pogotovo sad nemate ni mobilni telefon. Ranije su bili ti mobilni telefoni, pa se sve to nekako mnogo lakše ranije i završavali problemi porodični napolju i pozoveti vamo namo. Sad imate jednostavno u Zabeli zadnjih 10 godina telefon mobilni nije bio. Znači imate samo govornicu gde imate 20 minuta, znači 4 puta nedeljno sada, pre je bilo 3, pa je bilo 2. Tako da jednostavno, noći su mnogo teške kada jednostavno legnete, pa onda non stop vam idu misli gde ste pogrešili, kako ste pogrešili, šta ćete kad izađete, kako ćete kad izađete, jer napolju ljudi nisu svesni, za mesec dana se promeni napolju svašta nešto. A zamislite kako ljudima kad izađu posle 2, 3, 5, 10 godina. Šta onda očekuje? Znači, možete da zamislite, znači, kako se ljudima, kako se bliži kraj. Noći su im sve duže, a san nikako noći. Jer onda su to veliki pritisci, velike tenzije kod osuđenih lica kad treba da izađe napolje, on ne zna šta će. Ne zna šta će, a na primjer napolju ga čeka, ostavio je dvoje dece napolju, ostavio je suprugu, koja se isto mučila, koja je takva situacija, u takvoj zemlji živimo, šta da radimo sad? Kažu, mislim, noći su najteže u zatvoru. Uglavnom, noću se u zatvoru negde komunicira, noću može nešto loše da vam se desi, noću ima manje straže možda, znači, noću su ugašena svetla. Kao i u svakoj nekoj drugoj situaciji, više ćete se plašiti noću nego što ćete se plašiti danju. Mislim, drugačije je, ne znate da li vam neko nešto smera, da li je neko nešto naumio, šta će se dešavati, da li će doći eto neki nešto iznenada, što ne očekujete. Prosto, i sama noć kao vreme i za razmišljanje čak. Znači, vi ako ste okupirani nekim poslovima ili nekom terapijom u toku dana i nešto se dešava, znači učestvujete u nekom, u nekim, ajde, nebitno da li su to neke sekcije, poslovi i tako dalje, zaposleni ste i u zatvoru su ljudi zaposleni. Kad dođe noć, onda sumirate dan, sumirate uopšte neka osjećanja, šta se desilo, da li vas je neko zvao, nije vas zvao, zašto nije došlo pismo, zašto se desilo ovo ili ono. Prosto negde noć je sama po sebi teška. Vi ste onda sami sa sobom. Nema šta da vam skrene pažnju. Nemate s kim da komunicirate možda i tako dalje. Tako da su to neke, ono, svima nam je teško kada smo u problemu noću. Znači, kada se nađete bilo gde, nije to specifično samo za zatvor. Znači, za mnoge situacije je noć teška. Teška je noć u bolnici, teške su noći negde gde ostanete sami sa sobom i nemate nikog svog da podelite to što osjećate tog trenutka. Robijaši u zatvoru, podeljeni u neformalne grupe, prave klanove. Međusobne probleme rešavaju tučama, ali i teškim povredama, za koje, kažu, stražari znaju da će se dogoditi, ali okrenu glavu namerno. Pa moguće su na šetnjama manje više na krugu, većinom su moguće u, na primjer, u Zabelu u 7. paviljonu, to je izolacija, u OPN. Eto, tu je moguće jer, a tu se dešavaju sukobi na šetnji zato što je to jedini prostor gde se vi susretnete sa nekim i gde imate nerešene račune. Jer vi ne možete da se susretite sa njim, možete tu ili na hodniku kad vode na kantini ili kod lekara, obično
obični to gledaju da spreče, da spreče da, i to sprečavaju tako što otprilike znaju ko je sa kim u sukobu, pa onda to tamo stavljaju te neke zvezdice, levo, desno, da se kao ne sretne taj sa tim, ovaj sa onim. Ali na kraju uvek se sretnu, zatvor je ovaj. To je ono što kažem paralelno isto kao i iz polja, uvek se sretnu kad tad negde. Ako vi uzmete u obzir da ste vi okruženi sa 2000 osuđenih lica, na primer, koliko jedan kazneno-popravni zavod može da ima osuđenih kod nas, na primer u Sremskoj Mitrovici, pa da uzmete tu i neki procenat i najmanji mogući, šta sve možete nešto strašno da vidite ili da doživite, svakako će se desiti da bar dve, tri stvari doživite, vidite ili budete prisutni koje velika većina ljudi neće doživeti nikada. Kreće tuča, znači tu opet imate, znači uvek je tu ekipa gde su njih dvoje, troje, četvoro. S jedne strane, sa druge strane, ili je on sam, ako je ispravan, onda nije sam, onda i on ima isto par ortaka pored sebe i onda tu ispadne ta grupa tuča. Straža to pusti da traje jedno minut i po dva dok se oni malo tu, da kažemo, ispeglaju i onda ulete, razdvoje. Sankcionišu ih sve, naravno, jer njima tu idu isto prilog, sankcionišu ih sve, odmah zabrane paketa, produženje izolacija, to je smeštaj, tako se zove OPN kad dobijete smeštaj, znači to je bez uslova da izlazite na krug. Ako se oni ne smiju da vas puste na krug, kao što su Marka Jelića, na primjer, držali, momka su držali 5 godina u izolaciji OPN-u. I kad god je trebao da iđe na krug, kaže, žali se iz prvog poljona, žali se iz drugog, žali se iz petog, a momak nikad bolji momak. Nikad ispravniji, nikad normalniji. To je ono što pričamo, to je ta ispravnost, to je momak koji je ispravan, koji nikada u životu nije teo da razgovara sa njima i njih sad to boli. I oni su pokušavali tog momka da slome na ne znam ja koliko načina i nikad nisu uspjeli da ga slome. Nikad nisu. I onda nisu znali što je, nisu jednostavno mogli da oni su znali, na primjer, sad u zadnju kaznu, ja kad sam bio, oni su znali da se on tu dugo pita za sve, jer imaju ljudi, osuđenici imaju poštovanje prema njemu, jer znaju da je čovjek ispravan, znači hrabar, znači nije uopšte od onih koji će da nešto sad okreće, da pravi od sebe neku veličinu. On je najnormalniji momak koji sa svakim i sa crnim ciganom on će proći i prošetaće, nije pravio razliku i lepo će porazgovarati, a od njega su jednostavno eto napravili onu monstruma od čoveka, znači držali su ga 5 godina, znači u OPN-u, znači što je van pameti, znači držite čoveka 5 godina u OPN-u u sobi koja je 3:2. Zamislite vi šta je to, da držite tako, znači vi mu uništavate zdravlje sa njim tim. I oni nekako su ga pustili, dok sam ja bio sad 2018. na izdržavanju kazne u četvrnom paviljonu, njega nekako puste. I tad su ga pustili sa nekim garancijama, eto, i pustili su ga u paviljonu, čovjek je došao u paviljonu i tek onda vidjeli koliko je taj čovjek normalan. Koliko taj čovjek sa svakim razgovara, nasmije se, sedne, popije kafu, za njegovim stolom je svako mogao da dođe da sedne, da on popije kafu sa njim. I nije on vodio tu neku politiku momak, jedno jednostavno je ispravno robijao, da tako nazovem, eto, to je to. Najgore je kada se robijaši nađu u samicama. Betonirani stoji stolica, mrak, nema razgovora. Samo se niz hodnik čuje bat koraka stražara koji prolazi hodnikom. Pa samice su vam... u 7. paviljonu, tu sam vidio kakve su samice, ne znam kakve su drugim zatvorima, ali nisam bio u Mitrovici. Bio sam u Nišu u istrazi, znači, na izdržavanju nekih 5 meseci, to davno, i u Zabilu. U Zabilu znam kakve su samice, ja sam išao, završavao sam u samicama. Tako da samice su gole skroz, imaju one zabetonirani sto dole, jednu one stoličicu kao zabetoniranu. Sve su vam stvari ispred sobe, nemate ništa, znači dobijate ovaj obroke kada dobijate. Ne dozvoljavaju, nema spavanja, znači zna se kad je odmor, ono od 3 do 5, tad možete da spavate, posle toga znači sedite ceo dan, znači imate kao neku štampu vam daju da unesete možda jednu knjigu ili dve i to vam je to, znači ako imate 7 dana samice u 10, čitate jednu knjigu 10 dana. Znači, bukvalno naučite na pamet. Ni sa kim ne razgovarate. Možete kroz prozor, eventualno kad izađe šetnja, pa malo sa šetnjom, ali oni jedva čekaju da tako da uhvate na zub, pa onda prisluškuju iz hodnika tamo, pa ako vas čuje da priča, da se popili na prozor, onda otvori vrata, šta je to, šta smo rekli, kakva je to priča. Ali uglavnom, moj prvi osjećaj kad sam izašao iz samice je bio kao da sam lud, da vam iskreno kažem. Znači, bio sam tad prva samica mi je bila 7 dana i kad sam izašao iz samice, meni su straža, svi su mi bili smešni, samo smeo. Znači, neki taj osjećaj, vada, zato što ne pričate ni sa kim 7 dana, mislim, to nije ljudski, ali opet da kažemo, čovjek je najveća zver.
Čovjek se na sve navikne. Njega staviti u bure pune vode 10 dana, ono će da izdrži. Pa oni prvenstveno imaju komandira koji vodi, brine, računa, prati. A u okviru ustanove postoji druga lica koja brine o njima. Prati se, vodi se računa. Ko ima redovno uobičajeno ponašanje i ne krši disciplinski poredak, da kažem tako, i pravila koje su utvrđene u toj ustanovi. Samo od sebe se vidi. Znate, ne razlikuje se... u pitanju je sloboda. Ljudi nemaju slobodu. A sve drugo je kao i svuda. Znači, to su ljudi, radi se, živi se pod uslovima koji su tamo, pod uslovima gde nemaju slobodu. Znači, i moraju da poštuju pravila, ne može ja hoću, ja neću. I onda ih prate stručna lica, ako treba nekome pomoć, pružaju pomoć, postoji sve, postoji lekari, pedagozi, psiholozi, sve postoji, brine se, kuvari, sve postoji. Hrana se dobija, sve postoji. Sam rad zatvorskog sveštenika zasniva se na tome da osuđeno lice može da preko svog vaspitača piše molbu da mu dođe sveštenik u posetu, da razgovara sa njim, da se ispoveda kada želi da se pričesti, a drugi način jeste organizacija grupnih predavanja, radionica, gde se zatvorski sveštenik angažuje ljude koji bi mogli u tim radionicama da pomognu iz bilo koje sfere društva da se poboljša život zatvorenika u toku njihovog boravka u zatvorima. Zatvorenici koji su više godina proveli iza brave znaju kako da se ponašaju prema stražarima i upravi. Pa iskreno da vam kažem, nisam imao sa njima taj konflikt. Imao sam raspravke razne i ulazio sam u neke konflikte, ali se nije završavalo tučno zato što na izdržavanju kazne bio sam 2013. bio sam 2015. 16. 17. 18. Znači, na svetu neko izdržavanje kazne mi smo bili uvek se vi tu nađete sa ljudima. Ja sam, na primjer, izašao 2010. sam se bio predao za to pućenje, za to krivično delo, sam se ja predao sam 2010. u novembru, završio sam u CZ 2,5 godine. Znači, tu su opet ljude koje poznajete, koje ste ranije. Imate ljude koje ste ostavili kad ste izašli, oni su i dalje tu. Isto tako nedržavanju kazne. I onda kad dođem, ja sam uvek imao tamo neki kolektiv, ono je bio po 5, 6, 7, 10 kolektivaca, drugara, da kažemo, od koji se znamo od dugih niz godina od ranije. Tako da su oni znali, mi smo se držali toga, to su sve bili gradski momci tu sa Voždovca, sa Zvezdare, sve momci koji su gradski, koji su ispravni. Tako su oni znali, ako krene komandir na jednog, ceo kolektiv skače. Znači, mi smo se toga držali. Znači, onda ili će da zatvorite svu desetoricu u OPN ili nećete dirati nikog. Čak smo tu situaciju imali 2014. kad sam bio izašao iz Zabela, smo bili onaj kolektiv, nas osmorica za stolom, devetorica, imali su sa nama ozbiljan problem, jer smo bili baš složni, jer se svi znamo i spoljnog sveta i iz zatvora. Mnogo znači kad sretite nekog u zatvoru koga znate iz spoljnog sveta. Jer nisu ljudi isti u spoljnom svetu i u zatvoru. Imate dosta ljudi koji u zatvoru glume i predstavljaju sebe, ne znam ja kako. U spoljnom svetu, kad ga vidite, njega nema nigde. Prvi ulazak u zatvor je veoma težak, posebno ako nema nikog da barem uputi osuđenika kako funkcionišu pravila iza brave. Među robijašima nema tajni. Odmah se osuđenici raspitaju do detalja ko je novi u sobi. Ako nemate ko da vas uputi kako u taj neki način robijanja, da kažemo, znači u te neke kodekse koje treba se pridržavate, šta smete, šta ne smete, šta je ispravno, šta nije, ako nemate nekog tu ko će da stanu uz vas, da vas znate, ranije mnogo igrala uloga spoljni svet. Kad dođete unutra, prvo je bilo odakle si, ko si, onda se to odmah vrte telefon ili kažem da su bili mobilni normalni. Ništa, to mi je bilo tad teško, niti čudno. Onda se odmah zove ko je ove kakave napulje, jer znate kako, u to vreme ranije, na primjer, ja znam u Nišu, jer Niš je bio jedan među jednim najispravnim gradovima. Gde Cinkaroši su imali mnogo malo u gradu i znalo se ko su i nisu izlazili u grad. Znači, zna se u grad nisu izlazili, jer su ih svi tukli. Znači, nisu imali lokal gde mogu da izađu, nisu smeli nigde da izađu. Tako da, gradi se ime to neku zatvoru na taj način, znači, na koji način robijate.
Znači, najveća stvar je i najveći uspeh je biti ispravan. Ostati ispravan u zatvoru, sačuvati svoj obraz i čas. To je najveći uspeh. Znači, to da li ste dobili, da li ćete dobiti od nekoga batinu u zatvoru ili nećete, vidite, ne postoji čovjek koji nije dobio batinu u životu. Taj ko kaže da ga nije dobio, verujte mi da taj ne priča istinu. Znači, batine dajete, ali isto tako i dobijete. Nismo mi svemoćni, nismo mi najjači na svetu. Tako da, uglavnom, eto, objasnio sam otprilike kako se gradi, znači, najbitnija stvar je, znači, ostati samo ispravan, gledati svoju robiju, ne gledati šta ko radi drugi, znači, to je najispravnija stvar u zatvoru koje se najviše poštuje. Znači, da gledate svoju robiju, znači, ne interesuje vas ko šta radi s druge strane, znači, vi gledate vas, vaš sto i vaš kolektiv. Znači, vi se brinete da vama bude dobro na robi, znači, da vi imate sve, da imate lepo da pojedete, da lepo živite u zatvoru. Znači, uvek imate cigarete, uvek imate šta da pojedete, kasete su uvek pune. Kad neko nema, ako je ok, ako je dobar, ako je ispravan momak, znači mi i pomognete ga, date mu i nije nikakav problem. Mi smo uvek takvi bili u kolektivu, mi smo uvek, mi napravimo ručku, znači nas zovemo tu, ajde idemo po njih 15-21. Mi smo tako volili, znači to nam je bilo to, dobra klopa, trening, neko od naših drugara uzme, čitamo malo. U zatvoru kažu ili treniraš ili čitaš, stvar je izbora, šetnje su kratke. Pa trenira se surovo jako, znači ovi teretanama ne mogu tako da treniraju. Jer ovo je obično kad izađu iz zatvora, kad uđu u teretanu i kad krenu da stavljaju po 120, 150, 200 kg, ovi momci koji tu treniraju, da kažemo, koji uzimaju, mi ih zovemo u zatvoru pomagaljke. To su ovi steroidi i to samo stanu i gledaju. Trenira se jako, zato što u zatvoru imate volju za toga. I u zatvoru vam je to vam je sve. Trening, dobra hrana poslije treninga, da se lepo provedete, kvalitetno provedete vreme. To je najveća stvar, znači lepo organizovati vreme u zatvoru. Znači, provesti ga što kvalitetnije, očuvati svoje zdravlje i kad izađete napolju, to je vrlo bitno, znači da izgledate lepo. Da kad vas vide napolju, ne kažu vidi ubio ga zatvor. To je to, ali jednostavno ste uradili nešto više stvari korisnih. Održali ste sebe u kondiciju, napravili ste nešto lepo od sebe. Ja sam vidio momke koji su dolazili jednostavno masni, debeli, koji nisu trenirali nikada. Poslije dve godine izađu iz zatvora kao manekeni. Znači, nema stomaka, nema ništa, pločice. Jednostavno prave program, isto kao u teretani u spoljnom svetu. Imaju program koje vežbe rade, kad rade, koliko vremenski, šta jedu. U zatvoru vam se vidi, mnogo vodi računa o ishrani. Verite, kad bi 80% ljudi napolju vodili računa o ishrani kao što se vodi u zatvoru, znate koliko bi zdravi narod bio napolju. Uglavnom će osuđenici da vam to koji izađu iz zatvora da vam kažu nekada kako je lakše onima koji imaju duže kazne i koji će tamo provesti 10-15 godina nego onima koji će provesti 3, 2 ili čak i jednu nekad. Jednostavno, ljudi se adaptiraju na neke uslove. Znači, oni znaju. U samom startu, znači ne povećava se njima kazna kad uđu u zatvor, mada nekad stižu i nove kazne i to se dešava. Da vi budete osuđeni za jednu, pa da posle stižu i druge, budete osuđeni za neka druga dela koja ste činili, pa se to produžava. Ali u suštini, kad dobijete presudu, vi znate, vi ste osuđeni na 10 godina ili 15 godina, to ćete prihvatiti ili nećete, ali samim ulaskom, znači u sistem, jednostavno na njega se adaptirate i ne možete, nemate vi sad tu stalno to nestrpljenje, ne možete biti nestrpljivi 10-15 godina. Oni su nestrpljivi kad dođe negde pred iste kazne. I negde je čak poželjno dati im taj uslovni otpust, makar 6 meseci ranije, jer to nestrpljenje stvarno bude onako izgaranje, tako reći, pred kraj kad su duge kazne u pitanju. Dok recimo oni koji imaju kraće, oni broje dane. Znači, oni još mesec dana, još mesec, još tri, još pet, koliko je prošlo, koliko još, da li postoji mogućnost da se kazna skrati, da li postoji mogućnost da dobije uslovni otpust. Stalno u toj nekoj želji da što pre izađu, jer možda im u prvom trenutku tih 2 ili 3 godine ne izgleda mnogo, ali tamo dani ne prolaze brzo. Samim tim je to nestrpljenje negde veće. Dok, recimo, kod dugih kazni, jednostavno, znate, kad vi vidite da vas čeka jedna decenija, ne možete vi sad odmah da preduzimate, šta god da preduzmete, ono ne može da se skrati, mislim, pogotovo ne u samom startu. Znači, za to treba vreme. Se vi jednostavno stopite u zatvoru sa tim ljudima, ali vidite, jednu stvar morate da shvatite. Provedite 5 godina u zatvoru i provedite 3 godine sa, na primjer, svojim drugovima 24 sata zajedno. Vi toliko sa porodicom ne provodite vremena.
Znači, vama postaje porodica ti ljudi koji su sa vama. I mnogo je teže i mnogo je jača emocija kad vi izlazite iz zatvora, a ostavljate drugare tu. Osuđenik koji je bio osuđen dugo godina na dugogodišnju zatvorsku kaznu, koji je zbog svedočenja morao da bude sklonjen u manji zatvor, kao što je zatvor u Kragujevcu, okružni zatvor u Kragujevcu, da ne bi mu naudili u većem zatvoru, bio je u tom zatvorenom delu okružnog zatvora u Kragujevcu i najduže sam sa njim sarađivao jer je najveću kaznu imao da odsluži. On je sa mnom zajedno bio na tim svim kursevima i završio je za ikonopis, prelepo je slikao i bio je veoma aktivan u celom radu i bio mi je desna ruka što se tiče pomoći u svim aktivnostima, da ljudima kaže da slobodno, jer je mnogo dugo bio u zatvoru, da slobodno mogu da se povere svešteniku, da nije to ništa strašno, da neću ja ništa da kažem i nemam pravo i ne smijem da kažem ako nešto što su učinili, a njima to smeta i tišti ih i kao veliki greh im stoji kao teret na njihovoj duši, da mogu slobodno da se meni povere i da za svaki problem mogu da razgovaraju. I kada je izlazio iz zatvora, pronašao me u mojoj crkvi gde ja služim i zatražio da budem kum na njegovom venčanju. Toliko je stekao poverenja da kaže da nije mogao da veruje da može na takvom mestu da upozna čoveka koji je sa toliko žara i ljubavi želeo da se on spase i da se ne bude povratnik, već da krene svoj život. Ja sam pristao da mu budem sveštenik na venčanju, a on je ipak našao sebi za kuma nekog prijatelja. Krišom ubačeni telefon preko stražara ili na neki drugi način ispostavit će se jedini je prozor u svet svima koji spravu imaju, a koliko je telefon napredniji, toliko su robijaši boljeg statusa. Od telefona smo dolazili kako su se vremenja menjali, tako se menjalo i ubacivanje tih telefona. Naprimer, 2006. kad sam ja bio iz CZ-a izašao, pa 2007. otišao u Zabelu, naprimer, eto tad se dolazilo do telefona. Mogu da se ubaci preko pogona, dođe nam drugar tamo, pa preko zida nam ubaci u sunđer, stavi, baci nam preko zida, pa iz pogona baci u pogon tamo, iz pogona uzemo, pa to sve unesemo, pa vidimo, zna se, rastavi se baterija, ide vode instalateri, stavi se tu alat, metalni gde se uključe, viš rafciger i onda ne ide na detektor, prođe. Pa dolazili su i komandiri isto, to se znalo, samo što unosili su na posete isto, unosili su devojke, unosili su Imali tu raznih načina, ulazilo preko hrane isto. Znači ono u konzervi se upakuje, gotovo jelo. Pa to vremenom kako su, vidite jednu stvar, mora da shvatite, da svi ti komandiri, zvata straža koja radi, čast izuzecima, sad napominjem, čast izuzecima, većina je nepismeno. Većina onih svi su naučili sve fore od nas. Nisu mi ništa naučili od njih. Svi su mi naučili to od nas. I sve to kako su oni to nalazili, ne bi to nikad našli što su oni, da kažemo, pametni, nego su imali uvek u svojim rekim redovima te neke cinkaroše koji su dali te neke informacije. I oni su tako dolazili do toga i tako su nalazili, padne telefon, vidite ovako, padne telefon, padne droga. Neko da mi kaže, znate koliko, u 100% slučaja imate 5% da je slučajnost. 95% su im dojave sve. E vidite, to je jasna stvar, ne može niko da vam nađe, na primjer, kad osuđenici ubacuju drogu, to se radilo i za Novu godinu, kad je ta se ubaci, znači kokain, ekseri, heroin, trava, ubaci, zato što to je isto priprema za Novu godinu, to je što kažem, isto kao i spodnom svetu, sve to priprema, alkohol da se ubaci u sok, da se pije, slavi se Nova godina, dolazi se u Novu godinu, znači godinu kraće već, znači bližite se slobodi, i imate razloga da slavite, sprečavali su. Znači, jedino kad imaju dojevo od nekog svog cinkaroša, oni nisu toliko bili pametni da, jel, vidite ovako da mi jednu stvar objasnim, znači, i slučaj, 2007. meni bilo neko bodenje kod nas u paviljonu na krilu i došla je spoljna policija, inspektori, došli su, ne znam ja koliko komandira, i radili su nam pretres celog krila. Meni je telefon stajao za stolom u policiji. Oni su 6 puta prešli preko njega, našli ga nisu. Zašto ga nisu našli? Ja sam napravio štek u pogonu, koji sam samo ja znao. I zbog toga ga nikad nisu našli. Mene komandir pozove, tadašnji taj Miki,
Miki Rajkonen, kako ga zvali, Miki Speed, pozovi, kaže, dobro, Mitiću, znam da ima telefon, donesi mi telefon. Kaže, ne znam o kom telefonu pričaš. I on čovjek kaže, znam da ga imaš. Ja kažem, pa ako znaš da ga imam, ti dođi pa ga nađi. Oni dođu, razvale mi sto, svaki dva puta nedjelju su mi razvaljivali sto. I prođe 10 puta rukom preko njega i ne zna da je tu. E, to je ono što vam kažem, znači sve su nalazili samo kad imaju dojavu. A kad nešto uradite sami, to vam je koji je spodno svetu, kad nešto uradite sam, znate da samo vi znate. A ljudi sad su mnogo poverljivi, mnogo ljudi više ne znate, sad više ne znate vi kome možete da verujete. E zato sad treba još biti gori, znači samo verovati samom sebi. Kad tako nešto radite. Mislim, ja sad nemam razloga, ne radim ništa. Mi ne interesuje, ja sam izašao iz tog sveta. Jednostavno, bolje mi je provesti ostatak života pored svoje dece i da im, na neki način pokušam da im nadoknadim to. To neko moje odsustvo. Znaš, taj post-penalni prihvat, znači prilikom izlaska iz zatvora, gde smo u ozbiljnom nekom, da kažemo, problemu, i gde vi imate sad te neke povereničke kancelarije koje su otvorene, ali prosto ne postoji taj neki ozbiljan kontakt između ne samo osuđenih i tih lica koja u tim kancelarijama radi, nego prosto ti ljudi koji bi trebalo sada dalje da nastave taj program. Znači, vi kako osuđenik uđe u zavod, vi počinjete tu, tako reći, i neku pripremu za otpust. Znači, to kod nas u zakonu postoji, predviđeno je. Znači, priprema za otpust. Dođe taj otpust, on apsolutno ne zna gde će, na koju će stranu, s kim će, da li ima kome da se vrati ili nema. Znači, sad bi taj neki sistem koji je zvanično postoji trebao da preuzme tog osuđenog, da se on njemu javi i da on bude, znači, napravi tu neku konekciju da li sa nekim, da li je to centar za socijalni rad, koji jedini sad možda neka novčana sredstva izdvoji i to je sve, da li sa nekim radnim organizacijama, da li da se njemu nađe neki smeštaj. Znači, ono što je negde neophodno da jedan čovek može da preživi na toj slobodi. Znači, dešava se često da je strah od izlaska iz zatvora veći nego strah pri ulasku u zatvor. Imamo, taj jedan susret sa jednom situacijom u kojoj apsolutno ne mogu da se snađu. Znači, imaju ekonomski problem i sad ne samo ekonomski problem da je novac negde potreba samo za zadovoljenje potreba onih ličnih i neophodnih i to, nego prosto sad novac predstavlja jedan sistem vrijednosti, znači vrediš onoliko koliko novca imaš, tako da je to već negde postaje problem. Drugo, sredina ih jako teško prihvata, jako teško nalaze posao, svi nekako zaziru od toga da uposle nekoga koji je bio osuđen, bez obzira koje je krivično delo u pitanju. Samim tim, znači, mi kao društvo još isto nigde ne pomažemo, čime se vidi koliko smo zapravo negde, da kažemo, nerazvijeni u tom nekom smislu, da mi shvatimo da postoje ljudi koji greše, da smo i mi ljudi, i da nam može isto tako da se desi da jednog dana završimo u zatvoru. Nije to ništa toliko neobično. Znate, pogledajte sad ove saobraćajke pod dejstvom alkohola, mladi ljudi koji naprave, eto, može da im bude prva i poslednja greška u životu, ali mogu da dobiju kazne od višegodišnje i zar treba da dopustimo da oni izađu, mislim, mnogo gori nego što su ušli. Ono što me ohrabruje da još više i usrnije radim u zatvoru, jeste da se ti ljudi javljaju nakon izlaska, da se ti ljudi zahvaljuju, prepoznaju i kažu da nije bilo tih razgovora i da nije bilo tih njihovih suza i mojih saveta kao duhovnika, da ne bi izdržali, da su razmišljali o tome da dignu ruku na sebe. A ako sam uspeo jednog da spasem od toga, onda smatram da sam učinio dosta, a ne dosta njih. Psiha u zatvoru ili jača ili tone. Nauči se mnogo novih stvari koje nije moguće videti na slobodi. Naprimer, kako zagrejati vodu bez bojlera? Pa vidite, prvo naučite u zatvoru da jeste za taj svet ili niste. Znači, to je prvenstvo što naučite. Znači, ljudi kad vide da nisu više za taj svet, znači, ode, ali jednostavno u zatvoru naučite svašta nešto korisno što, na primjer, napolju nikad ne bi naučite. Znači, ono, kako zagrejate vodu, kako da skuvate kafu, kako da sakrite taj isti telefon, gde da napravite štek. Sve što naučite u zatvoru, to je spodno svetu čudno.
Pa nemam, pa zagrijete vodu sa žicom i dva žileta, gurnete u štekir, eto napravi ste grejač, zagrijete vodu i okupate se vrućom vodom. Tako da, evo, meni je sad u smeštaju crko bio bojler i meni kažu, sad vidite kako su oni svileni. Kaže, ovi dva bivša osuđenika koje sam u smeštaju, kaže, ja Ivane, crko nam bojler, nismo mogli smijeti da se kupamo toplom vodom, kupali smo za hladnom. Kažem, pa reko, napravite grejač, reko. Ovako gleda kao, pa smemo, reko, pa naravno da smete, što ste u zatvoru, pitali koji ga smete. Pa napravi ga i ovde sam, sad nisi u zatvoru. Tako da, svašta nešto naučite. Stvarno, znači, naučite da napravite, znači, mutilicu za nese. Sa čepićem i to ispadne, eto, kao da ste popili u kafiću, eto. Tako da ima tu svakakve neke korisne stvari koje naučite. Naučite jednostavno i da poštujete druga, naučite da poštujete sitnice. Da ne budete bahati kad idete napolje, nego da mnogo više cenite neke stvari. Evo sad sam do skore meni bio u prihvatnom centru, drugar koga znam ja od ranije, Hans, koji je bio prisutan kad je bilo ono ubistvo u Valjevu pre nekih 10 godine, kad je bila ona grupna tuča, pa je ubijen osuđenik. Naprimjer, Dalibor Hans, on je dobio, sad ću vam kažem, 10 ili 11 godina, znači dečko bez dokaza, bez ičega, znači niti je ali dešavao se. Dešavalo se ubistvo, znači, primjer, eto imate u Zabelistu komandiri kad su pretukli ovog pokojnog Mito 2006. koji je isto dečko preminuo, što je danas ništa nije dokazano, sve to stoji tako, a sve se zna, javna tajna, samo je smena ta iz 7. paviljona iz OPN-a smenjena, znači stavljena je, nije smenjeno, to je smenjeno, ono da je smenjena sa posla, nego samo smenjena iz 7. i stavljena po krugu, raspoređena po drugim paviljonima. Tako da, to je neki sistem koji u tom delu, tamo pogotovo taj Požarevac, to je neki sistem gde oni štite sami sebe, ali u Požarevcu se ranije dešavalo, eto, kažem, to je jedno od ubistva koje je ostalo zapečaćeno tamo, o kome se javno pričalo i učesnici i u akterima, ali je to samo ostalo tako. Nikad niko nije odgovarao za to. Zato što, šta kažu, osuđenik. Žudnja za Bogom i u tim trenucima, žudnja za nekom utehom, za razgovorom, vrlo potrebna da čovek ima neki ventil koji može da sebi da oduška. Bogoslužbeni prostori koji se nalaze u zatvorima jesu jedan delić slobode, jer ih crkvice koje su, ili kapele koje su u zatvorima u Srbiji napravljene za lica koje su lišena slobode, vraćaju ih u one momente kada su sa svojom porodicom odlazili u svoje hramove, kada su odlazili na svoje krsne slave, na neke događaje, venčanja i krštenja i vraćaju im te uspomene i osjećaju se da svo ono sivilo nekako ostane sa strane, a da je taj jedan deo neba koji je u samom zatvoru njima delić slobode. Svaka naša radionica ili svaki naš razgovor započinjemo molitvom. Pored onih opštih molitava koje oni sami čitaju u svojim ćelijama, trudimo se da unesemo jektenije, odnosno rečenice, da vide da se molimo za sve one koji su u zatvoru, za njihove porodice, da napravimo taj kontakt u tim razgovorima, bilo to da je to svetotajna ispovesti ili običan razgovor, saznajemo da imaju potrebu da ne izgube porodicu, da ne izgube kontakt sa svojim najbližima. Nekad se povere meni da ja njima pomognem jer su oni bili stub svoje porodice. Taj stub je uzdrman odlaskom u zatvor i oni nemaju mogućnosti da žive onako kako su živeli svi zajedno. Tako da je uloga zatvorskog sveštenika mnogostruka, ne samo za osuđene i ne samo dok su u samom zatvoru, već i kada izađu iz zatvora u pomoći rehabilitacije zajedno sa nevladinim organizacijama i ljudima dobre volje koji žele da se uključe u ovaj proces. Ali to je ono što mi smo nevladna organizacija koja nije politička organizacija. To što mi ljudima sad objašnjamo, mi se borimo za prava osuđenih lica. Od pamti veka, znači od kad sam ja prvi put ušao u zatvor, do zadnji put kad sam izašao, ja sam izašao 2018. pre dve godine, kad sam služio deo zadnje kazne, da tako nazovemo. Znači, uvek se kupovali, evo sad što je problem, uvek se kupovali lekovi. Nikada zatvor nije imao lekove za osuđenike. Znači, to su uvek kupovali, uvek su porodice kupovali recept, dobijete u zatvoru, izbacite ga napolje, oni vam kupe, pošalju. Isto je to sad situacija bila
oko ovog virusa, da kažemo, novog, oko ove nove situacije, gdje smo mi inicijativu predali i apelovali, dajte ljudima amnestiju, jer amnestiju ste obećali, jer svi ti osuđena lica su mnogo humana, to ljudi ne može da shvate. Mi smo rekli, znači, taj čovjek kome je ostalo 5 mjeseci do kraja, 7 mjeseci do kraja, on neće biti bolji čovjek ako on ostane u zatvoru još tih 5 mjeseci ili 7. Nećete ništa promijeniti. Znači, ali ćete promijeniti što ćete ga pustiti 5 ili 7 mjeseci ranije i dobit ćete višestruku korist. Ćete rasteretiti kapacitet zatvora. Mi ne možemo da znamo da li će onda se vrati ili neće da se vrati. A znate kako bi to znali? Mi bi to znali kad bi imali prave preospitne službe u zavodima. Prave koje bi procjenjivale to i koje bi znale, koje bi se posvetile ljudima kad vide da od njega nešto može da bude, oni bi se njemu posvetili i radili sa njim. Ja sam sa vaspitačima na zadnjem izdržavanju kazne ulazio svaki treći dan u konflikt. Jer vaspitač koji je mlađi od mene 15 godine, koji ja kad sam bio na izdržavanju kazne, nije imao plano da dođe da radi. On je možda nije imao plano ni u školu završava. I kad ja njemu lepo iznesem ceo moj plan, sve, pošto nisu te da me puštaju u pogon da idem da radim, znači bukvalno sam sedao 24 sata, sedite u paviljonu. Znači, ako izuzmemo dve šetnje po 2 sata ispred paviljona, a i tu ne možete da šetaš. Sada šetamo ko ludak, da šetamo ovako 20 metara napred nazad. I kad uđete u kancelariju, lepo mu kažete, gospodine profesore, ja imam napolju humanitarno udruženje, ovdje imam drugove koji hoće da se priključe i hoće nešto da urade korisno, jer smo beskorisni. Bukvalno se osjećamo beskorisno. Ja na telefonskoj govornici sve to mogu, ja sam iz zatvora završavao par humanitarnih akcija, znači sam odradio koliko sam bio u situaciji iz zatvora. Kad sam ja to njemu predložio, umjesto da on vidi da se založi za to, zato što ne radi samo meni, nego se radi za još 10 osuđenika koji će se meni pridružiti u takvoj nekoj stvari. On samo odmokne rukom i kaže, ajde bre Mitiću, kaže, kad izađeš napolje, pa radi to. Ja kad pitam, ok, dobro, a šta ćemo da radimo ovdje? Šta radimo ovdje? Ništa. Mora da shvatite, resocijalizacija u zatvoru ne postoji. Znači, to ljudi moraju da shvate. Znači, to je samo jedno mrtvo slovo na papiru. Imate vi zaposlene ljude samo koji su na platnom spisku i nigde ih više ne vidite. Socijalnog radnika ne vidite nikad u zatvoru. Pedagoga ne vidite nikad. Psihologa isto također ne vidite nikad. Znači, imate 2 vaspitača koji su na 200 ljudi. Robijaši koji su ranije boravili u zatvorima, danas svesni boljih uslova, kažu robija nije kao nekada. A sad kad sam izašao iz zatvora, znaju čime se bavim i jednostavno kad sam išao iz zatvora, ja sam posle 20 dana otišao za Švajcarsku, koje sam vidio o čemu se radi ovdje i koliko je sati. Naprimjer, eto, imao sam ponudu kad sam izašao iz zatvora, eto, zvao me tu, evo je drugar sa tribine navijačke naše, kao da izađem na tribinu na toj strani, pošto ta frakcija su sad 2 frakcije, ja sam odbio, pa su me zvali sa druge, isto sam odbio, zbog čega? Zato što, eto, vratiti se tamo, znači to ti je kao vratiti se opet kriminalu. Ja sam posle 20 dana otišao za Švajcarsku, tako da nisu imali prilike. Ja jednostavno sam odsekao, imali su možda 3-4 ljudi samo kontakt i znali su gdje sam. Kao što je Miljan Đavo, Đurašinović, koji mi je stvarno dobar drug i mnogo dugo godina ga znam. Eto, on je znao i znali su još 2-3 čovjeka samo gdje sam. Znači, tako da nema više svrhe vraćati se u zatvor. Nema svrhe više, znači jednostavno nije tamo više nama mjesto. Znači, možda ovoj mlađoj generaciji, kao kad smo mi nekada bili mladi, pa se vraćamo, izgubilo je sve smisao. Sve je izgubilo smisao, znači i taj zatvor i krivična dela na ulici, jer realno kriminal u Srbiji ne postoji zadnjih 20 godina. Znači, pravi kriminalci zna se gdje su. Znači, oni žive normalni život i sad i to kad je moglo da se napravi nešto, napravilo se, sad ne treba ništa raditi, sad treba jednostavno se povući. Živjeti neki normalan život, jer to je jedina sad ova opcija. Nikad nisam ubio.